know we shouldn't have to scream that we're atheists, you know. We don't have non-astrologers and all that. But with religious people taking over the world, I mean, we can either speak up or be pushed into a corner. I'm proud to be an atheist, a skeptic, a non-believer, an infidel, a heathen. I call it... Pričat ćemo o sekularnosti u Srbiji, o tome ima li je ili nema li je, više nema nego što ima. To je nekako svrha. Koja sekularnost? Da počnemo od koja sekularnost pitanja. Gdje vidiš sekularnost? Makar ona koja je definisana Ustavom, a ja pretpostavljam da to što piše u Ustavu je pisalo vjerojatno i Ustavu SFRJ, odnosno SRJ i SFRJ i unazad u svim ustavima, da su crkva i država odvojene. Od 1918. Od 1921. Od 1921. Od Vidovdanskog ustava, tad je prvi put promenjeno zato što je došlo do Jugoslavije i... Tako je, tu negdje, 1921. A sve se to naslanja na onaj čuveni francuski civilni zakon koji je početak 20. veka, gde je prvi put eksplicitno u nečijem ustavu navedeno da su crkva i država odvojene, s tim što je to u Francuskoj u najvećoj meri, da kažem, i zaživelo. Oni su to zaista uradili. Čekaj, mi sad 100 godina posle toga i dalje pričamo da li imamo sekularnost ili ne. Da. Mi nemamo sekularnost. Mi imamo definiciju. Ali 100 godina, ljudi, to nije... Da. Mislim, ok, mi činjenice, mi imamo neki par zakona, na primjer zakon o čekovima, koji je, na primjer, 1948. na primjer, i dalje važeći. I zakon o obligacionostima koji se NDS i neke, s nekim izmenama i dopunama i tako dalje. Ali je to nešto što funkcioniše. A mi imamo gomilu zakona i ustav koji su slovo na papiru, koji ne funkcionišu uopšte. Mislim, ja znam iz ovih drugih stvari kojima se bavim i tako dalje, da ti imaš sjajne zakone koje nemaju mehanizme za primjer. Da, da. Evo, kako je sad, pre neki dan neko napisao da su videli neke plakate kao tribina protiv abortusa crkve, kao zabranite ubijanje dece, mislim, kao nešto, to nije kao krivično delo. Da. Ja sad zamislite kad bi mi napisali zabranite, ne znam, ispiranje mozga deci u školi veronaukom. Šta bi bilo? Da. I te neke stvari gde se ljudi često pozivaju na to, postojao bi ogroman otpor većinskog stanovništva i sve ostalo po dobru, u toj Francuskoj većina su katolici i što više katolička crkva se bunila, papa je ekskomunicirao članove vlade koje su predložili taj zakon i nikom ništa. I većina u Americi je bila protiv toga da crnci treba sede u istim autobusima s njima. I Švajcarska je ženama dala pravo glasa 90. To se završilo, da. 70. neke do 90. A 2000, ne znam koje su žene imale većinu u parlamentu ili tako nešto. Švajcarsko? Da, znači nekih 15. godina kasnije žene već bile u većini. Nakon dobijanja prava da uopšte glasaju. Da. Ali to potiče iz tog da kažem, elementarnog neznanja, odnosno tog nekog iracionalnog straha da ukoliko sekularno zaživi, to znači da će vernicima biti umanjena neka prava. Ne, naravno da neće. Absolutno. Intimno pravo na verovanje i na ispovedanje svoje vere, na odlazak u crkvu i sve ostalo, nije ni na koji način ugroženo. Pa čak i na zidanje crkava i na, mislim, kako da kažem, nije to ona varijanta četiri zida. U toj istoj Francuskoj deca se i dalje krste u crkvi ako roditelji to žele da urade, i dalje se u crkvi obavljaju venčanja ako roditelji to žele, odnosno ako mladenci to žele da urade. I dalje se čitav taj skup rituala održava kao i ranije, nikome nije ništa zakinuto, ali je iz javnih službi uklonjena. Pa to je uklonjena cijela religijos. Poenta sekularnosti je upravo u slobodi veroispovesti, znači ne u zabrani. I po meni ceo taj problem sa sekularnošću je isti kao i problem sa ateizmom. Izvinjavam se što mešam te teme, ali kako ljudi vide ateistu, kad se neko izjasni kao ateista, je po meni isto kao kako vide sekularnost. Oni ateistu vide kao nekoga ko je agresivni, militantni antiteista koji bi da pali crkve i to, što nije tačno. Nisu svi kao ti. To, tako je. A sekularnost vide kao zabranu crkve da postoji. Malte neka, znači, što su, jedno i drugo stvar su potpune besmislice. Sekularnost je upravo sloboda, apsolutna suštini sloboda veroispovesti, ali sloboda za sve, a ne samo za najjaču. Za odverovanje, da. Između ostalo. Za verovanje i odverovanje. I meni, ono što mene najviše, da ne kažem nervira, ali najviše mi smeta je kada neko pokušava da mi objasni da su država i crkva odvojene kada sarađuju. To jest kada država crkvu plaća godišnje desetak i više miliona evra, to je odvojenost. To neko neshvatanje o proste, jednostavne reči odvojenost mi je jednostavno fascinantna. To je kao, moj sin je odvojen od mene, ali ja mu još uvijek plaćam stan, hranu, školarinu, sve ja plaćam, ali on je odvojen od mene. Odvojen je, ali ste povezani pupčanom vrpcu. Pa mislim. To je nešto za trojstvo.
on je odvojen od mene, ali mi smo isto. Pa to, to, dolazi kod nas da pereveš, kod nas jede, a odvojen je tako što ovdje prespava, mislim. Dad, are you there? It's me, you. To. Nema, nema, ljudi. Ne, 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 Francuska... mogu da shvate, ne mogu da shvate da je fundamentalna ideja sekularnosti u tome da se zapravo razgraniče država i crkva. Dakle, da država obavlja posao države, a crkva obavlja posao crkve. I da nema ništa loše u toj podeli, zapravo da je ta podela nužna, jer smo vidjeli kako izgleda kad krenu da se prepliču vera i crkva. I opet dolazimo u tu situaciju, opet imamo predsjednika koji pokušava bukvalno da degradira građane jedne zemlje na taj način što im kaže da nisu normalni, da ne mogu sami sebi da pomognu. Mada moguće da je njemu pomogao Bog, recimo, prilikom studiranja. To čudo bi objasnilo puno toga. Bezgrešno studiranje. I neka svoje vrste transubstancije ili kako to nazovemo, neka transformacija prostor vremena koju on obavlja da u isto vreme na mitingu i u isto vreme polaže ispit. Da, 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 to je vrlo, vrlo. Kada reče Francuska, tetka moja koja živi u Francuskoj bila sad tu, i ona kaže da veronauka u Francuskoj, ako sam ja dobro razumeo, možda vi znate bolje od mene, da tipa može jedino da se praktikuje u crkvenim školama, u smislu da tipa crkva možda napravi, da ima i fakultet svoj privatni, ala, da sada ih ne imenujem, ovaj, i da kao ima svoju, ono, svoj se kurikulum, kaže, kako ono, jasne, da, svoj, da budu fakultet za, na primjer, da budu filološki, katolički filološki fakultet, lupam sada, i da u okviru toga, ko hoće da se upiše tu, mora da pohađa katolički katehizis ili kako se već tu zove. Ali posle toga ima ograničen, da kažem, dalji pristup i tome čime će se baviti u životu. Znači, ne može kao u Srbiji da je Pravoslavni bogoslovski fakultet ravnopravni deo Beogradskog univerziteta, uprkos diskriminišućim pravilima tog fakulteta pri samom upisu, gde mora da postoji blagoslov vladike i sve ostalo. I gde taj ko to završi, on ima diplomu praktično Beogradskog univerziteta. Taj u Francuskoj može da završi taj, da kažemo, izdvojeni fakultet koji nema nikakve veze sa nekim državnim sistemom obrazovanja i on posle toga može da radi samo u okviru toga što je i završio. Da, ali znači mislim samo da nisi u pravu za jednu stvar. Mislim da, su i te škole jako strogo kontrolisane od strane nekog ministarstva proste Francuske i da ti u suštini ako završiš sad lupam, sad izmišljam potpuno, geodeziju katoličku ili nije ni bitno, u nekoj katoličkoj školi, ti si diplomirani geometar posle toga, bez obzira što ti pohađa tu školu, ali ne postoji kao bogoslovija u tom smislu kao kod nas, koja je deo univerziteta gde se izučava samo teologija. Mislim, vjerojatno postoji, ali hoću kažem, veronauka se izučava samo na školama koje su osnovale crkve. Da, a one su vrlo strogo kontrolisane od strane države i ministarstva i ne mogu sad oni tu da uče šta god oni hoće, osim dela veronauke koja im se daje kao sloboda. Ali mi imamo problem što mi na državnim školama, na državnim ustanovama imamo veronauku samo za ono što se zovu tradicionalne verske zajednice. To je mislim, ceo zakon o crkvama i verskim zajednicama je katastrofalan i naravno da je ovaj Ustavni sud rekao da to nije tačno, pošto je zakonodavna država, država je bezgrešna, to smo naučili. Mislim, cela ideja da država jednostavno napravi spisak dozvoljenih religija. Znači, to je kao isto sekularnost. Gde je tu sekularnost? Država je građanima odredila, evo, imate ovih 5-6. 7. 7. S njima možete se igrate. To je major, a posle za master. A ove ostale su zabranjene efektivno. Možete da se igrate sa njima, ali ove naše bajke su malo privilegovanije. Pa ćemo njih da pustimo u školu, pa ćemo njih da pustimo na fakultete. A i od tih privilegovanijih postoje najprivilegovanije. To je recimo kod ovih vojnih kapelana i svega ostalog, znači postoje samo tri. Postoje 13 pravoslavnih, jedan muslimanski imam i jedan... Katoličanski. Da, od tih 7. Za vojnike da se... Da. Za versku službu u vojsci. Ne, ali ovdje se pravi jedna večito, jedna zamena teza, gde ljudi pokušavaju da nas ubede kako to što, ako imamo sekularnost, to nas dovodi u situaciju da neko ne može slobodno da se verski izjašnjava. Pa, to je što je jedna čista glupost, mislim, ako vidite, imate sveštenika, sveštenik u slobodno vreme može da bude bilo šta. Isto tako, vojnik u slobodno vreme može da bude hrišćanin, može da bude ateista, može da bude musliman. Onog trenutka kad dođe u vojsku, to se gubi, to prestaje. To jeste ideja sekularnosti, ne samo odvajanje institucija, nego i odvajanje ličnosti onih koji vrše javne funkcije. Ne možete da imate, recimo, predsednika koji će da bude hrišćanin kao predsednik, on privatno može da bude. Da je to njegovo dominantno, da. On privatno može da ide na ispovest. A onda dolazi do opravdanja, ono, kao in God we trust, kao kako je američki predsednik, ono, pa to što neko ima kršenje sekularnosti u svojoj državi ne opravdava, da se to isto sme da se radi i ovde. Navođenje kršenja sekularnosti u svetu kao izgovor da i mi treba da kršimo sekularnosti. Hajde da zabranimo ženama da voze, pošto sad je zabranjeno... Arabi? Baš ta.
je zabranjeno ženama da voze. Ajde da ih malo bičujemo, da kamenujemo, kad već gledamo primere što... Da ubijamo strane novinare i sve ovo. Ali ovo za vojsku se ne slažem potpunosti, jer vojnik ima, dobija slobodno. Znači oni mogu da dobiju nedeljom dva sata da izađu iz kasarne i odu dva koraka, jer crkva je na svakam dva koraka, ima po jedna. I da rade šta god hoće, da idu na službu. Znači, uopšte nije nikakva... Ne samo da nije bila potreba da se služba ubacuje u vojsku, jer ima pored... Ali tu postoji takozvani etički problem. Zato što je vojnik po definiciji neko ko sutra treba da uzme pušku i da ubija u ime države neprijatelje iste. Je li tako? I šta se sad događa? Znači, crkva, koja s jedne strane propoveda mir, ljubav i toleranciju, sada je u stvari sponsor nekoga ko vrši ubijanje. Dobro, mislim, ne bih se baš do kraja složio s tom, zato što kao, okej, svaki od tih vojnika ima pravo da bude vernik bilo koje verske zajednice. Ne, ovde nije stvar u tome da li ima pravo ili nema, nego što je to naprosto apsurdno. Hoće da kaže da je konflikt ubacivanja sveštenika u vojsku. Stavljati vojsku i sveštenike u istu prostoriju. Isto kao što je konflikt stavljati veroučitelja, sa biologom, mislim, učenici pored. U smislu da, ne znam, dođe do rata i sad vojsku treba poslati na front i dolazi sveštenik i kaže, ali ne zaboravite, život je svetinja. To. Znači, paradoksalno je. Najveći su mi apsurdi ta sva obrazloženja tih kršenja sekularnosti. Tipa ovo za vojsko obrazloženje, pa oni imaju pravo na veroispovest. Pa imaju pravo i na seks, što im ne dovedete seksualne radnice. Uvek i pozivanje na tu neku... Da imaju seksualnu službu u vojsci. Da ne bi bili frustrirani, da ne ubiju koga ne treba. Mnogo obrušteniji nego zbog službe, između ostalo. Mnogo toga imaš pravo. Uvek je to pozivanje na većinu, ne znam, većina su vernici, pa treba da imaju sve. Ali njima to nije ukinuto. Naravno. Znači njima to nije ukinuto. Pa šta je sa sledeće? Ne znam... Ta teza, imamo pravo... Plivački klub, pa šta, treba kapela ispod vode u bazenu da stoji, ako mu dođe dok pliva ili dok roni, da se malo pomoli da može da odroni do kapela. To i nije loša ideja, sve ih staviti ispod vode. Pa dobro, dobro. Ne, ali hoću joj kažem, potpuno je besmisleno. Sad, znači, ugrađivanje kapela i crkva svugde, nema potrebe. Kapela u javnim ustanovama, kapela u bolnici, kapela u školi. Ja samo čekam da se pojave taksi vozila da prednje sedište bude kapelasto. Pa dobro, ali već izgledaju mnogi taksi. Pa dobro, to jeste. Da ne znam da li smijem da sednem u kolima, ili treba stojim, ono, nemaš, kao ispoštovanje prema ikonostasu na dashboardu. To je taksi koji... Ali činjenice je da neka jača krivina može da dovede do toga da te krst koji visi taksisti... Da, da te ozbiljno povredi. Ozbiljno povredi s obzirom na veličinu i masivnost istog. Da. I to isto. Oni kad podešavaju, kad centriraju trapi, to uvek moraju da uzmu u obzir i težinu. Da, težinu. Evo sad, na retroviziju. Sad kad se dolazi autobus, nije bitan broj, onako u blago otužnom stanju autobus i sad on se klati tamo i prolazi pored crkve i gospođa koja se jedva drži u tom autobusu koji se klati, pušta obe ruke da se prekrsti i kreće da aleluja, zato što je prošla pored crkve i zadnjim naporom se klati za šipku. Pa to je zašto, to je kao zašto su crkve uvek sve na raskršćima, pa kao da svi koji se krste u busu popadaju. Ničice. Nešto sam u poslednjih par dana razmišljao i moram pitati da se slažem, da podržavam masovnu izgradnju crkava, što više to bolje. S obzirom na prostu činjenicu da svuda u svetu se crkve masovno preobrađuju u diskoteke, biblioteke, muzeje, tamo da imamo neke lepe građevine za 50 godina u kojima ćemo staviti napokon biblioteke, muzeje, diskoteke. Da, pa to je, recimo, sad malo namerno to radim, mislim, ne mogu kažem da je to kao, eto, slučajno. Kada mi neko kaže, ajde se nađemo kod hrama, ja kažem, misliš kod Narodne biblioteke. I sam shvatio da mnogi ljudi koji znaju gde je hrana nemaju pojma da je ona zelena zgrada pored, da je Narodna biblioteka Srbije, koja kao na kraju svake knjige, kao kad se otvori, piše ovako lepo, CIP, katalogizacija u publikaciji, Narodna biblioteka Srbije Beograda. Gde je Narodna biblioteka? Pa to ono pored hrama. Pa neće biti, bit će da je hram pored Narodne biblioteke, ako ćemo pričamo o prioritetima. Da. Mogli bismo da pričamo o prioritetima, samo što bismo onda mogli da počnemo da pričamo o onom novcu koji država daje crkvi. To onoliko, i što na državnom nivou, što na lokalnom nivou. Ali gledamo sad, ako ovo bude gledao... Sve to spadaju sveštenici koji dobijaju pare da bi ispirali mozak deci, znači veronauka je zlostavljanje dece u startu i oni za to dobijaju pare od države. Znači država finansira versku indoktrinaciju i verske službe u školama, u državnim školama, pa finansira verske službe u vojsci, znači finansira popove da vrše, to je sve kao i dalje odvojenost. Mislim da država finansira popove. Pa onda im da plaća penzije.
Pa im ne pa onda im poklanja, ne, pa im poklanja da ne plaćaju porez, pa im poklanja zemljišta da izgrađuju krstače kao u Kragujevcu i na drugim mestima. Pa imaju pa im da još i u novcu, desetak i nešto miliona, čisto onako, ovo vam sve nije bilo dovoljno, evo još malo, jer oni da džipovi se neće sami popraviti. I da svaka lokalna samouprava u okviru, da svaka lokalna samouprava u okviru linije 481, znači budžetske linije, koja je za sufinansiranje udruženja građana, pošto su crkve de facto, odnosno de jure, udruženja građana, i svakog budžeta lokalnih samouprava se izdvaja određen odnos preko te linije, gde otprilike, po mom nekom iskustvu, polovina ukupne sume ide crkvi, a druga polovina se deli na Crveni krst, udruženja osoba s invaliditetom, udruženja osoba ometenih u razvoju, i svih drugih mogućih udruženja, Dori, Bolovaca i svega živog i tako dalje. Ali znači, pola ide ovamo, a ostala polovina se deli. Dakle, kao da je, jer u stvari je, ispada da je država u stvari bračna tekovina crkve i svih ostalih. Država je crkva, jesu u braku. Jesu u braku. Znači, polovi, bračnom tekovinom se deli na pola, ali tako? Znači, pola ide crkvi, pola svim ostalim naslednicima. Ove, tako da... Ali crkva će početi da plaća porez kada se vrati sva imovina koja je... Pošteno stekla. Pošteno, tu je pošteno stekla, da. Kad bude imala 90% zemljišta u Srbiji, neće, onda će morati da plaća porez. Kome? Sebi. Pa sebi, normalno. Ima to podaci, ja mislim, negde između 2009. i 2011. koliko je to moglo da se otprati, da SPC je dobijala oko 6 miliona evra direktno iz budžeta, a u isto vreme, to što ste rekla, ta budžetska linija, Crveni krst je zavisno od godine do godine dobio milion do 2 miliona evra. Znači, Crveni krst, čiji, da kažem, pozitivni uticaj na društvo i neki humanitarni rad je nespora u potpunosti, i crkva, s druge strane, koja humanitarni rad je vrlo sporan u potpunosti. Koji humanitarni rad? Koja dobija pa ne žele 3 do 6 puta više novca svake godine. Pa to, dobija. Neće da se pojave, zato što je dete koje je imalo problema mentalnih, je skočilo i samoubilo se i neće da dođe da to, da to odrade. Pa, ili kad im prose u crkvama i to mislim. Dobro, pazi, ajde sad da pričamo sa potpuno otvoreno. Smo, nego oko novca, znači uopšte nije preterivanje da kada bi se izbacilo, kada bismo bili sekularna država i kada bi se izbacili svi ti troškovi koji idu na crkvu od veroučitelja, veroslužitelja u vojsci, penzija, to poklanjanje zemljišta i to poklanjanje novca iz raznih budžeta na silne načine, i kad bi se dodao porez, da, kao i svima crkvi, u prihodnu stranu. Pa mislim, znači ono kad kažeš bili bismo Švajcarska, bismo pa Švajcarska da, ne bi mogla da nam... Mi bismo zaista da 2017. živjeli dobro. Tako je. Da. Ove, ne, ali pa sad, ako pričamo o humanitarnom radu, pa je sad istini za volju, činjenica je da određeni sveštenici u određenim eparhijama rade određen humanitarni rad, da prave neke kampove za neku decu, pogotovo za decu, ono, bez roditelja i tako dalje. Činjenica je da to rade. Ali ja iskreno nešto sumnjam, znači ovo sad pričam na nivou trača, procentualno zanemarivo, ali s druge strane, zanima me da li finansiranje svega toga, da li taj neki sveštenik iz neke eparhije dođe u mitropoliju i da kaže, dobar dan, meni treba, ne znam, 7000 evra, ili to skupljaju od nekih mučenika tamo koji će to finansirati odlazak na neki dvodnevni izlet na Rtanj. Znači, nešto sumnjam baš da će neko sad ono da iskešira taj... Iz, pa i Crna reka se naplaćivala. Naravno. Od koga? Od oštećenih. Od žrtava. Da, tako da, ako pričamo o humanitarnom radu, nije sad da kažemo da ne postoji, ali je to u široj slici ništa. Isto da se razumemo, mi nikada nismo, niko od nas nikada nije rekao da su svi sveštenici zli i šta. Naravno. Postoji veliki broj sveštenika, pogotovo u manjim sredinama, koji žive isti život sa ljudima u tim manjim sredinama, i to je istina. Ovde pričamo o instituciji. Pričamo o instituciji, pričamo pre svega o čelnicima te institucije koji su takvi kakvi su, o tome ne treba da kažem previše trošiti reći, to su potpuno očigledne stvari. Spominjati Pahomija, Filareta, Kačavendu, Irineja Bulovića i ostatak te da kažem, Amfilohija, da, te ekipe na vrhu, pa to je srž te crkve, to je njihov sveti arhijerejski sinod. To su ti ljudi koji su u prvom planu. Ako će neko reći, pa dobro, oni su loši, ali ima i dobri, pa gde su ti dobri da sklonete loše? Znači, ako ima toliko vernika u Srbiji, kad god pitate vernika koji će reći, naravno, ja mislim da je Pahomije takav i ovako, ja mislim da je Amfilohije grozan, ja mislim da je ovo ovaj ovako, pa dobro, jesi podio neku inicijativu, pa gde ću ja sam?
Pa se slaže još neko s tobom? Pa svi se uglavnom slažu sa mnom. Pa gde ste? Pa gde ste? Jel vi vernici činite tu crkvu ili crkva čini vas? Zašto uvek pominjemo te najgore? Pa zato što crkva onda ustane i stane iza tih najgorih. Zato što uzme DS i oslobodi silovatelja dece, a kazni čoveka kome su se ta deca ispovedila i koji je stao jedini u njihovu odbranu. Znači čoveka koji je hteo da zaštiti nedužnu decu, njega su uništili, ali stvarno su ga uništili, znam, lično. I to je ponovo... A ovog Skota su ne samo oslobodili, nego, mislim... Nego je dobio i orden Belog Anđela. Da, dobio je orden Belog Anđela. A je ponovo problem države. Dakle, 1000 puta smo rekli i da se još 1000 puta kaže nije previše. Nije nama sporno da će crkva raditi to što radi. Svako radi ono što može. Ali gde je država da to ograniči? Pa problem je veliki zato što ovde postoji jedna selektivnost krivičnog prava u nekom faktičkom smislu kada dođu sveštenici. Da. Kada dođu sveštenici pred kamere, ako vidite neke izjave koje su davali, ne znam, Amfilohije ili taj isti Irinej, koji su potpuno besmislene, otvoreno ljudi pozivaju na nasilje bez ikakvog pardona, gde se poturaju u javnosti neke gluposti kako gej parada uzrokuje kišu i tako dalje, gde se jedna grupa građana ostavlja bukvalno na linč. Da. Na milosti ne milost rudi. I tu niko ništa ne radi. Kada sveštenik siluje dete, niko ništa ne radi. Već što se to gura po tepih, već što se nalaze neka opravdanja, već što niko neće da se pozabavi time. Evo recimo ta Crna Reka, kada je prvi put kada je došlo to u žižu javnosti, niko u tužilaštvu ništa nije hteo da uradi, znači morao je da dođe do toga da neko izgubi glavu, pa tek onda da te ludake zatvorimo iza brave. Znači, ne može tako da se funkcioniše u jednom društvu koje pretenduje da bude savremeno i koje pretenduje da bude normalno. Ako zakoni važe, onda zakoni važe za sve. Ako ja sutra odvedem grupu dece negde u planinu, dam im puške i naučim ih da treba da ubijaju sveštenike, pa naravno da ću zaglaviti u zatvoru i opravdano ću zaglaviti u zatvoru. I treba. I treba da zaglavim u zatvoru. Međutim, kad to urade ovde neke druge grupe, ne Srpska pravoslavna crkva, ali neki ziloti, da tako kažemo, onda je to sasvim, sasvim u redu. Dakle, digne se prka dve nedelje, sve ode po tepih i nikom ništa. A ne smije da uzimaju medijski prostor od Soraje i... Da, to su... I tada su reagovali te kada se neko iz SPC požalio, kaže, ovo su neki ziloti. Da. Reaguj državo. Kao i Artemijevci. Da, pa to. A ne, pa... Mi možemo da se šalimo, ali država je ispod crkve, efektivno. Tu uopšte nije uopšte pitanje. Predsednik ide na po blagoslov da bi bio predsednik, mislim, za ovu priču. Dolazimo. Zna se ko je kome tu tata. S obzirom na argument iz većine i to, dolazimo uvek do jednog argumenta, kada neko krene u priču sa nama, pojedinačno ome, ko vas plaća? Da. Tu grešku nemam, jer to efektivno nije greška, to je jedna glupost. Nazovi je ko vas plaća. To spada u 50 gluposti za koje treba da... Argumentum ad ko vas plaćaju se. Da. Ne, to mi je potpuni hit, kao sad nas neko plaća da bismo pričali zdravorazumski, ne razumijem. Da. Ne, ali ja bih voleo da nas neko plaća. I ja bih voleo. Ali samo ne znam gde, to ja slušam od 90. godine ti u nekim koferima s parama, a nekako me svime mimo i loze čoveč. A ne uspijem da nađem ni Iluminate, ni Soroša, ni nikoga. Ma i ovi naši što su uzimali te kofere, i Čeda, i ovi, svi, razumeš, mislim, naši, u smislu Srbiji, ne mislim naši, u smislu naši, ali koji ti kreneš, stalno neki kofer iz parama, a ja stalno se negde šetkam, stalno neki 5. oktobar, stalno neka aktivizam, stalno nešto, ja nikad nisam video kofer iz parama. I si stalno na trošku? Na trošku. A svi kažu, ma nema, znam ja, on je išao u Budimpeštu tamo i oni su mu tamo davali kofere para, da, i onda je došao. Ali dobro, okej, možda je to sve tako i bilo, ne tvrdim suprotno jer nemam dokaze. Zato su ti posle isprali mozak. Mislim da je jasno da nas neko plaća, smo uspeli do sada za ovih koliko 5 godina postojane udruženja da izbacimo ceo jedan billboard na 2 nedelje u Novom Sadu. I da platimo završni račun. To još nismo platili. Znači, mislim, ko vas plaća. Da, ko vas plaća, a onda sa druge strane ovdje ti pogledate popove. Da. Ko nas plaća? Pa nije, pa znam, nije, da se neko plaća, bili bismo svešteni. To je nepristojno pitati to. Da. Ko nas plaća, država 10 miliona crkve. Nema nas. Da, tako da... I da ponovim još jednu, nam uopšte nije sporno što će vernik da da svešteniku novac. Apsolutno! Neka radi šta god hoće. Ali ovo iz budžeta što se daje, što svi plaćaju, a niko se ne pita, to je malo veći problem. Poput doplatnih markice, svega ostalog, gde se uopšte ne zna ukupna suma novca koja je potrošena sada. Pa doplatne markice su, jel te, po ustavu, zato što je država... Zato što je uredbu donela vlada, a vlada je bezlična, to smo već rekli. Naravno, to ne... Što je tek jedna mana, jer Ustavni sud po definiciji treba da služi kao brana vlasti.
a ne da je potvrđuje, ne da, da ne... Da. Ali, pošto se znako postavlja sudije Ustavnog suda... Da, da. Pošto, pošto se sudije Ustavnog suda ali, postavljaju tako da uvijek imaju većinu. Izvini, izvini, u Ustavu piše da je sudstvo nezavisno, tako da molim. Da, da, to piše svašta tamo tako, piše. Da. Piše da su mediji slobodni. Piše. Dobro, ali, kako kažem, ne može se uticati na sudstvo, ali se mogu komentarisati sudske odluke, to je valjda sloboda izražavanja, ne? Pa jeste, mi upravo to i radimo, ali su mi te odluke njihove, već, nemam drugu reč, osim uvredljive. Znači, kada Ustavni sud odgovori da je neka uredba zakonita zbog toga što ju je donela vlada, da, da. Ja to smatram uvredom, ne samo za inteligenciju, nego... Je vlada šta, ultimativni... Upravo, ultimativna znači, istina. Mi se upravo žalimo na to što je vlada pogrešila, a njima je argument da vlada nije pogrešila jer je vlada to uradila. Pa da, to ko ono, Bog postoji jer tako piše u Bibliji, a Bibliju je napisao Bog. Bog. Tako je, ne. To je taj, to je taj, čitavo, to je to apsolutna uvreda po meni. Čitavo to pozivanje na većinu polako, ali sigurno gubi tlo pod nogama, zato što i u tradicionalno verničkim sredinama, kao što je, na primjer, Italija, nedavno je donesen zakon po kome crkva ima da plaća porez. I to je prošlo bez uopšte neke naročite... A čekaj, Cipras i to, Saša, si bio s tim? Pa da, to ono, kad Isus je zaplakao... Doći ću na to. Da, da. I to je prošlo bez neke prevelike buke. Zato što je to normalna tekovina civilizacije. Ako trošiš nešto, plati porez za to. Ako kupuješ nešto, moraš da platiš porez. Mislim, ako im nije problem da plate porez kada kupuju najnoviji automobil, onda neka ne bude problem. Pazi, nisam siguran da ga plaćaju. Ako ga podvode pod crkvene potrebe... Pa jeste podvode ga pod oltar. Pa stvarno je diskutabilno da li oni uopšte nešto plaćaju, jer kad priča sa ljudima koji rade po nekim javnim preduzećima, onda vidiš da postoji takozvani otpis kad je u pitanju Srpska pravoslavna crkva, mm-hmm. odnosno, na primjer, šalju veoma velike količine pisama i drugog materijala ono, putem pošte i onda pošta negde... u decembru, ono, pri kraju godine... Ja plaću i doplatne markice za izgradnju hrama. Pokušat ćemo da saznamo. Znači, kad dođe vreme da se to naplati, ono, na kraju godine, to PTT jednostavno otpiše. I sa... Ne, kompletnu poštarinu da, koju su plaćali. Da. Onda, recimo, ista stvar je bila i pre nekoliko godina sa grejanjem, ako se sjećate. A, u Vranju. Da. Dakle... Crkva koristi usluge preduzeća koje se bavi grejanjem, kad dođe do duga od, lupam, 14 miliona, ako se dobro sjećam, naravno, taj dug se otpiše. I onda ga pune ista ponovo. Stvar je sa elektrodistribucijom, dakle, oni prave dugove, da otpišemo supu. A šta se događa sa, znači, običnim građaninom koji je... To je ono što kao da se razumije, taj dug nije u svojoj suštini otpisan, on je otpisan crkvi, ali taj energent je plaćen. Tako je. Taj energent je morao da bude plaćen. Da, upravo je problem u tome što, znači, običnom građaninu se ne vrši otpis duga, njemu se struja seče, bez ikakvog raspravljanja, a onda tih 14 miliona, jel, koje je neko napravio duga, plaćaju oni koji su korisnici, odnosno ti isti građani. Pa kad, pre jedno dve godine je bio slučaj da je na, dole u Južnoj Srbiji, da je grčki sveštenik udario kolima starca i staricu, čini mi se, i crkva ga je odmah sklonila u manastir, i to je tako. I kao, to je njegova pokora, to je njegova kazna. To će da odsluži kazna. Da, kao njegova kazna je da on bude u manastir. Bitno je da se pokajao, je li tako? Da, on se naravno pokajao što je vozio 240 na autoputu, znači to je... Pa dobro, ali Grčka je Ustavu pravoslavna država. E da, spomenuli smo Grčku, gde u startu postoji, znači preambula njihovog Ustava je u ime Svetog Trojstva koje je ustanovilo ovaj Ustav i tako nešto. Znači, vidimo kako im super jedna rečenica, ekonomski... Gde ima puno priča o Ciprasu, mislim sad, šta će on politički uraditi, to je neka sasvim druga priča, ali revolucionarno za Grčku, za savremenu Grčku državu, je svakako već to, što je čovjek odbio da položi zakletvu po verskom kanonu, nego je odabrao opciju koju zaista ima da položi sekularnu zakletvu. Međutim, ono kada mi pričamo o tome da li sekularnost znači da će vernicima biti nešto zabranjeno, da li će biti izbačeni, ne znam, da li će biti ponižavani ili bilo šta, dok je on polagao tu svoju sekularnu zakletvu, njihov arhijepiskop je bio u toj prostoriji. Dakle, određeni stepen poštovanja prema instituciji države je morao biti ispoštovan. Možda nije morao, da kažem, u smislu mora da je neko prisilio arhijepiskop. On je možda mogao da pošalje sveštenika nekog nižeg ranga, ali je on osetio neku potrebu da se ispoštuje institucija države. Znači, države koja već sama po sebi puno pomaže tu crkvu tamo. Pomaže preko svake mere racionalnog. Znači, bilo je elementarno... Ja ne znam što je ono što traže tu. Njemu tu nije mesto po meni.
Kome? Arhijepiskopu? Da. Ako je pravoslavna pošto, država, onda ne, pošto on dođe sastavni deo. Jest, dobro, da, on je sastavni deo folklora. Da, celog to dešavanje. Bila je nedavna emisija na televiziji gde je sad u Grčkoj se pojavila jedna grupa tih, da kažemo, staroveraca, ali oni staroveraca olimpskog tipa koji žele da obavljaju obrede te vrste, međutim zabranjen je pristup svim starim hramovima koji su još ostali. Oni su želeli recimo da idu i na Partenon i šta je znam, ali dobro, to naravno ne može, to je sad... Šmekirski. Da. I onda novinar je pričao sa državnim sekretarom u Ministarstvu obrazovanja Grčke, čini mi se, gde je on rekao, molim vas, ali Grčka je savršeno sekularna država u kojoj jedna verska zajednica ima određene istorijsko, kulturno i drugačije veze sa državom, to je pravoslavna crkva i sasvim je normalno da ima određene privilegije. I on je u toj jednoj misli koja je trajala možda pola minuta, u potpunosti je negirao šta je sekularnost. To upravo koriste i naš ustavni sud. Naravno. To ponavljanje Srbija je sekularna država je tako naravno. Kao mantra nekad. Mi još nemamo u preambuli Sveto trojstvo, ali imamo Kosovo kao simbol te duhovnosti. Ne, ali ovde se krši ustav. Ne, ali Srbija je sekularna. Mene zanima samo šta je sada, kad bi mogli da pitam ustavni sud, naravno nekom neformalnom obraćanju, ali u formalnom, ono, zvaničnom odgovoru, o tome šta bi bilo kršenje sekularnosti po njima. To nisam sada. Da. Znači, šta je po vama to da biste vi rekli da ovo je kršenje sekularnosti, prekršenje ustava, što će biti sankcionisano tako i tako. Da. Šta je to da se desi? Sada, na primjer, šta? Da ja hoću da... Da crkva donosi zakone umjesto države, na primjer. To je otprilike primjer koji većina ljudi koji tvrde da je Srbija sekularna koriste kao šta bi bilo nesekularno. To bi bilo nesekularno kad bi crkva donosila zakone. Pa ima jedno drugo ime za to, to je teokratija. Pa to sam htio da kažem, da. To je najgluplji primjer. Oni nemaju ništa između, znači za njih je ovo sekularnost, a nesekularno je teokratija. Znači, ništa između ne postoji. Sve ono što se dešava između, to je okej. Kao, zašto predsednik ide po blagoslov kod patrijarha, pa kod koga će? Da. A to su čiste gluposti, mislim, imamo situaciju gde se postavlja kriterij jednog vremena da hoćemo da budemo sekularni po svaku cenu, da nam stoji ustav da smo sekularni, da se vidi kako smo napredni, a onda kad se izađe, onda vidimo sveštenike u vojsci, onda vidimo VMA koja polako počinje da liči na crkvu, vidimo školu gde se deci polako ispira mozak, vidimo predsednika koji vređa građane ove zemlje, koji ide kod patrijarha, vidimo ministre koji kažu da su neki bivši predsednici birani Božijom voljom, dakle, Bog je direktno kroz 200 milijardi galaksija... Državne institucije koje slave slavu. Pa i to što piše u ustavu, i to spada u kategoriju valja se. Valja se, to piše u ustavu, zato što neko drugi bi iz inostranstva, verovatno, ili šta već, kritikovao bi kao, nije vam ustav modern, ne piše vam ili sekularno, daj da dopišem. Ne, kao, Beograd slavi slavu, ne, ali Srbija je sekularna. Da. Škola slavi slavu, ne, ali Srbija je sekularna. Da, iz budžeta, ali... Policija slavi slavu, vojska slavi slavu, svi slave slavu, ne, ali Srbija je sekularna. Mislim... Veronauka državne škole, ali Srbija je sekularna. Da. I onda se prelazi na volju većine. Da, veći ti izgovor za veronauku je, pa kao, pa šta hoćete, to je... Većina su vernici. Pa da, ali ta većina vernika imala veronauku u crkvama i pre nego što je... Bukvalno našivena na škole. Ali nisu pohađali. Znači, samo da napravimo jednu paralelu sad, na primjer, u tome kao većina. Znači, tebi sad onda dođe i kažu, evo, ne znam, igrali Turska i Srbija u fudbal, i sad u Novom Pazaru, tamo u Novopazarci mahali turskim zastavama i kao slavili pobedu Turske, šta je već bilo. Kako ih nije sramota, oni žive u državi Srbije, ono. Pa da li oni su većina na Novom Pazaru? Da. Ne, ali ja samo postavljam pitanje, šta ako većina zahteva da se u školama uči astrologija? Da, to je podjedno. Ili alhemija. Ili Slađana Velkov. Što je potpuno legitimno, dokle god sve mainstream novine, recimo Politika koja je najetabliranija novina u Srbiji, dokle god ona i dalje redovno ima horoskop. Znači, a to se podrazumeva, to su stvari koje prolaze ispod radara, da tako kažem. Politika od uvek od prilike ima horoskop. Dobra, ali to mi nekako i nije sad nešto, to je uvijek na strani zabava, mislim, kao naš, nekako mi nije toliko dat značaj tome. Ja zaista ne znam nikog ko zaista čita horoskop i da kaže, danas ću imati sreće na poslu. Pa da, ali čemu to, mislim... Taj horoskop ne, ali one astralne karte i ono... Dobro, to je drugo, to ne može po novinama. I čitavi kanali na televiziji posvećeni... To je ozbiljna nauka, to ne može po novinama, to je ozbiljno istraživanje. I čitavi TV kanali posvećeni onim proricanjima i napajanjem astralnom energijom i sve. A dobro, mislim... Možda to na prvi pogled deluje kao bezazleno. I možda jeste bezazlenije od nečeg drugog, ali s druge strane, to pravi onaj takozvani
magijski način razmišljanja kod mlađih generacija. Dakle, kad prihvatiš magijski način razmišljanja po pitanju... Sve, sve može, da. Strana 30. Hvala. Po pitanju horoskopa, onda ti nije nikakav problem da prihvatiš i druge nenaučne budalaštine. A to je strašno, pošto te budalaštine počinju da se uču u školama. Kad imate jedan čas biologije gde vam se objašnjava evolucija, onda odete na čas veronauke gde vam se kaže da je sve to glupost. I gde se ovi profesori koji treba da pričaju o evoluciji sve više ustručavaju da pričaju. To je ono kraosovo članku, da. Oni se ustručavaju da ne bi nekome narušili verska osjećanja. Upravo. Da, gde sada verske osjećanje dobiju primat, primat nad naučnim činjenicama. E, to je ono što je ogroman problem. Gde sad taj profesor treba da se, da se povuče, ne da, ne da brani nauku, nego da se povuče kada njemu učenik kaže pa čekajte, ali nama su na veronauci rekli da je čovjek nastao tako što je Bog uzeo prah i udahnuo život, tako je nastao Adam. Pa da, ali znate, ima teorija, ma teorija evolucije, budalaština. Samo teorija. To je nedokazano. To je samo teorija, da, da. To je samo teorija, da. To su takve stravične stvari, jer dovodite školu u jednu, jednu situaciju gdje škola više ne postaje hram znanja i hram kritičkog mišljenja, nego postaje bukvalno hram. Postaje hram. Samo hram. To, pa to su... ono momente kada se, kada se jedan apsolutno, a većina su apsolutno neobrazovani, sveštenik postavi paralelno sa jednim profesorom ili jednim učiteljem, da. Već, tu, već tu nastaje konflikt. Mm. Mislim, oni mašu tom, tim diplomama tog teološkog kao da je to neki fakultet, kao da je to neka obrazovna institucija. Mislim, teološki fakultet je isto što i spajdermenološki fakultet ili da, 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 razološki ili fakultet. To je školska ustanova, ali nije obrazovna ustanova, to treba... To treba je Harry Potter ovaj... Voldemort. Mislim, vidjet ćeš Hogwarts, ti... Hogwarts. Pa loša verzija Hogwartsa. Ali pastirska psihologija? Da, pastirska psihologija. Pa, duhovnik kibernetičan. Pazi, da Hogwartsu možeš da naučiš da pretvoriš vodu u vino, znaš. Da, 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 da funkcioniš, da. Ima sličnost. Ima neke sličnosti. Duhovnik kibernetičan, to ste videli. Ne, sad, sad ne mogu se nije ko je beše rekao, pokušam da se setim, mislim da je Stephen Fry, da, da, da najveći kvazi uspeh, gledano sa racionalne strane, ali sa crkvene i religijske strane, najveći uspeh religije je to što su uspeli da zabrane kritiku. Da, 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 da. Uspeli su da se postave, da kad ti vidiš nekog ko, mislim, mi ne, ali nadam se, ali kada običan građanin vidi nekog ko je obučen kao ninja, on, on, on kreće da se saginje, kreće da se baca na kolona i da šta god ovaj da lupi, on... I kao to je poštovanje. Mislim, da, mora, i to mora, znaš, mora, čekaj, mora da se poštuje. Gde je tvoje poštovanje? Ako ja sam taj gaći na glavu, gledam da olovke nosi, idem i nudim da me ljubi ruku, ili ću ovaj lud. Pa namo. Mislim, ne kapiram ono kao, ako ćemo znači, to, ako je sad imamo slobodu mišljenja, ako svako može da misli, pa ja imam pravo da mislim da je ovaj obučen u suknju. Ali mislim da čak ni zabrana nije ključna stvar. Dakle, kad bi pokušali da zabrane, onda bi kod ljudi to stvorilo neki otpor. Međutim, to je drugi mehanizam. Ljudi sami zabranjuju, ljudi su iz ispravnog mozga da se bune. Ali to je drugi mehanizam po meni. To je mehanizam kad oni u stvari pokušaj kritike preobrate u utvrđivanje u veri. U vređanje. Ili vređanje. No. Dakle, ti kad pokušaš da podriješ te korene njegove religije, odnosno da vidiš... Da, i uopšte postojiš pitanje. Da. Da pokušaš da mu objasniš da to nema smisla, da to nema naučnu potporu i tako dalje, on to rešava tako što se utvrđuju veri. On se zatvori čvršće u svoju dušu. Da, tako je, u svoju čauru i, dobro, i to je to. Ali opet ljudi s druge strane, to je opet njihovo pravo. Naravno, ali ne samo baš to, me briga, to, to, to nije jedina situacija. Da to rade, kad neko njih ubeđuje, to bih mogao i da razumem. Ne, nego dođemo u škole pa kažemo, ne, imamo našu bajku, pa ćete vi našu bajku da prilagođavate vašu istinu. To je problem, to na intimnom nivou, da li će neko da, da se zatvori u svoju školu, to ne interesuje. Sada ne mogu sjetiti kako se to zove, ali taj fenomen je poznat. Naravno, to je jedna poznata kognitivna pristrasnost. I to nije samo vezano za religiju, to je vezano za svako, da kažem, neko dogmatsko razmišljanje. Da, i za teorije zavere i za sve zašto. Ljudi su jednostavno skloni tome da... Biološka stvar, nažalost. Što im pružaš više argumenta, to oni eksponencijalno više se zatvaraju u svoju čauru i ne dopuštaju da bilo što dopre do njih. E, a zbog toga... To dešava u školi. Zbog toga treba razvijati kritičko mišljenje od... Čak se stvari iz ove utvrđivanje u veri, ja mislim, ne mogu sad izvijeti. Zato i treba razvijati kritičko mišljenje kod dece da budu open-minded za to da mogu da učestvuju u razgovorima koji su
koji se tiču kritika neke njihovog stava ili njihovo... Jer kako ide ono, da je svaki naučnik uvek spreman da dokaže i opovrgne svoju teoriju. Mora podjednako da bude spreman. Podjednako da bude spreman kako da dokaže, tako da je opovrgne. Znači nije sad kao ja sam dokazao kraj. Da, da. Moje. Pa ona Dawkinsova priča gde je neki čovek proveo 40 godina svog života i svog naučnog rada pokušavajući da dokaže određenu teoriju. I bio je ubeđen, iskreno verovao da je ta teorija ispravna i pokušavao da je dokaže, radio na tome ceo svoj život. Da, da. I pred kraj njegove tako reći karijere je neko došao i dao mu nepobitni dokaz da je teorija pogrešna i čovjek se zaplakao, ali ne od tuge, nego od sreće da je došao do istine. Da, zahvalio se čovjeku. Zahvalio se čovjeku, bio je sretan, čestitao mu je, znači... Ta priča je tu završena, znači i to je ona razlika između religije i nauke, jedno se oslanja na slepu odbranu nekih dogmi, gluposti i koje se ne smije dovoditi u pitanje i nauke koju zanima istina. I ne zanima je da li je juče bilo u pravu ili nije, nego je zanima da danas sazna šta jeste, a šta nije. Da ne, mislim, i tu imamo jednu zanimljivu situaciju, jer kod religije ono što je bilo juče ne mora da bude danas. Oni će da prihvate na kraju, kada budu videli da su izgubili, kada dođu u situaciju da dalje ne može da se nastavi, pa kao što su prihvatili 2000. godine kada je katolička crkva rekla da je Galilej bio u pravu, jedna zanimljiva epizoda jako. Ovo, prihvatit će na kraju, prihvatit će evoluciju veliki pras. I što evo, najgore, njihovi vernici su to videli kao jednu, kao, vidiš da je naša crkva dobra. 2000. godine su priznali da je Galilej bio pravo pre... Katolici u suštini, ono da kažem, službenim dekretom, u suštini prihvataju veliki prasa, pogotovo što je, da kažem, autor tog pojma Lemaître, koji je bio katolik, ali uzročnik svega toga je Bog. Pa da. Znači, to je i dalje God of the Gaps, znači i dalje dok nauka ne bude mogla da da odgovor na to pitanje kako se tačno to desilo i da li je uopšte singularitet u pitanju ili nešto drugo, dok se ne zna tačni uzročnik, neka to bude Bog. Pa i kada se bude znao tačni uzročnik, mi ćemo opet da pomerimo Boga. Naravno, golovi se pomeraju, da. Ja ne mogu da shvatim kako ne mogu da shvate da su uvek naturalistička objašnjenja bolja i kad god smo došli do... A ja tvrdim da oni to shvataju, ali... Kako sada se odreći 2000 godina privilegija raznoraznih? Znaš, kako sad katolička crkva da kaže mi uopšte nismo pravo? Mislim da mislim na opične vernike, na opične. Mislim, gomila sveštenika su ateisti i to govori od nas. Ja, mnogo je komotna pozicija biti vernik, znaš. Jako je komotno, znaš, kao da je ceo svet stvoren zbog čoveka i da je sve jako jedna onako arogantna tvrdnja, antropocentričan pogled na ceo univerzum. I da je jako komotno biti u tom uverenju, jednostavno ne želiš da prije, ne tražiš u stvari bilo koje drugo objašnjenje. Jasno. Ta rečenica svet je stvoren zbog čoveka, pa to je takav ego trip da je to fantazija. Mislim, da, onda pričaju kao smo mi, ono, ateisti su kao arogantni i irritantni, ovo je ono kao frajeru. Jedna planetica oko jedne totalno nebitne zvezdice u jednoj totalno nebitne galaksije, mislim. Da, činjenica je da je potpuno... I onda kada postaviš pitanje, čekaj, a zašto postoji 100 milijardi zvezda u našoj galaksiji i zašto postoji 100 milijardi drugih galaksija oko naše galaksije? 400 milijardi. 400, znači, poboljšava se teleskop. Bog nam je pokazao njegovu veličanstvenost i kompleksnost. Ne, izvinjam se, 100 milijardi u zrnu graška, znači, mislim, ti kad staviš zrno graška na nebu, u tom prostoru je 100 milijardi drugih galaksija. Galaksija. Ili sto, nebitno, neki nenormalne, nebitno, neke cifre, nule su nenormalne. Ali, kako kažem, jeste potpuno... I sad se to sve vrti oko ove jedne planetice, koja će za par miliona godina da bude prožnata od Sunca, mislim. Ako pre ne dođe, kako je, Andromeda sudara sa mračnim putem. Da, ne očepi do tada. Poenta je da jeste stvarno potpuno savršeno neverovatna stvar da upravo na toj jednoj minijaturici od planetice postoji nešto što se zove čovjek koji ima razum i koji može uopšte da priča o ovome što mi danas pričamo. Da. To jeste neverovatna činjenica, a s druge strane vrlo verovatna. Iz naše perspektive. Zato što ta planeta se nalazi u takozvanom naseljivom pojasu koji ide i od naše planete na jednu i na drugu stranu, znači ono... Da, to oni, da je samo 1% mak. Potrebno se 5% udaljava i približava Suncu svake godine. Ko zna koliko takvih planeta još postoji u nebrojenim galaksijama koje su nama potpuno nepoznate. I koje nikad nećemo ni vidjeti. I sad da bi neko bio toliko, da kažem, drzak i hrabar da kaže
To je sve napravljeno samo zbog nas, samo zbog, i da, ceo taj zvezdani tamo svod je tu samo da bismo mi uživali u tome. A tvorac, znači, to nije... a tvorac svega toga ne može nikako da se oslobodi misli da li ja jedem ribu sredom ili petkom ili ne. Da, i s kim spavam. I s kim spavam. I da li onanišem ili ne, to je da, da. Ali on te gleda. Da, uvek te gleda. Možda se skrivim malo. Čovjek je izmislio pornografiju, što? S druge strane, to osjećaš ti im, bila su ona istraživanja kada dovedu ljude da urade test i samo ih stave u fotelju i kažu radi test. I oni urade test i varaju. Mislim, pošto skrivena kamera stoji i sve snima, u stvari nije ni potrebna skrivena kamera, ali vide da varaju. A onda drugoj grupi ljudi kažu da je stolica ukleta i da je tu neki duh vamo namo, i kada im to kažu, te grupe ljudi, ti ljudi kojima se kaže da je duh tu da nagleda, da ovo, da ono, oni skoro mnogo, mnogo manje varaju. Pa dobro, to je ono, to je opet sad evolutivna nevidljivi stvar. Nevidljivi nadzirač. To je evolutivna stvar, to je ono iz detinjstva, to je ona priča sa štapom i zmijom, kao ako ti je mama rekla ne diraj to jer može da bude zmija, a ti baš hoćeš da vidiš da li je štap, a onaj koji je dirno njega je ujela zmija i on ima ono manje šanse da preživi, a onaj koji je slušao mamu je bolje prošao u životu. Potomci ti koji su slušali. Ti koji su slušali, samim tim nama kada je usađeno u detinjstvu da je to sad neki popa, neki čika s bradom koji je stvorio sve, mi dovodimo sve ostalo u pitanje, i ljubav, i roditelje, i žene, i muževe, i decu, i okolinu, i državu, i sve. Ali se ovo ne dovodi u pitanje, jer je to... Došao kao ninja, i to isto čak postoji često i u tim nekim internet raspravama, to kao u fazonu, ali mi verujemo zato što nam ne treba dokaz. Pa da, zato je... po definiciji to je u redu, znači ne, svi je verovanje i zaista iskušuje... Kao zašto vi nama pokušavate bilo šta da kažete kad nama za to ne treba dokaz? Ne slažem se da je u redu. Po definiciji jeste da bi nešto, da bi verovao... Da bi nešto verovao, moraš da imaš ne dokaz. To je ono razlika u englesu među proof i evidence. Na srpskom su to jedno drugo dokaza, nisu, proof je kao završni dokaz, a evidence su delovi, slagalice. Ukazi, da ih nazovemo, nešto što ukazuje da je nešto možda tačno, ali nije dokaz. Ali njima su za te stvari dovoljna, recimo, Žitija svetaca, zato, iako su to romansirani biografije, njima imaju to sasvim dovoljno. Pogrešne ukaze, evidence. Banalni primer toga ti je Žitije Nikolaja Velimirovića koje je u redakciji SPC, i ono što su istorijske činjenice. U redakciji SPC on je bio u logoru do aprila 45. i bio mučen u tom logoru, sačuvaj Bože. A istina je da on bio u logoru od septembra do decembra, bio je u oficirskom delu logora, imao je pristup menzi, bio je u mantiji sve vreme, nikoga nije imao. Da, imao je pristup i kupatelu koju duši nije mu trebalo. Nije mu baš trebalo. Posle toga je bio u hotelu u Beču, zato što su želi da ga iskoriste za mobilisanje tih preostalih kvislinških snaga u Srbiji, bla, bla, bla. Ispovedio je, odnosno opojao je Dimitrija Ljotić i sve ostalo. Znači, sve se to dešava kobajagi u vreme kada je on po romansiranoj verziji SPC u logoru, gde je mučen. I sad, neko će da kaže, pa evo, ovo je dokaz, i naravno, da ne pričamo o onome, kada ga proglase za sveca, onda kao mora da postoji lista čuda koju on obavio. Da. A ta lista čuda je, jednom je jedna žena došla, ili jednom je jedan čovek došao, i onda se desilo nešto. Neko je bio grozno, nema ni u kom manastiru, ni bilo šta. Neko je bio grozno bolestan i on naravno čudom je ozdravio. Ali jednom jedan čovek nekad... To mora da je bilo na ostavu. A kad je spasao jevrejsku devojčicu? Pa to je Balkan Express, to nije. Između ostalog. što recimo, između ostalog, to je tačno, ta jedna devojčica je bila zaista u manastiru na Fruškoj gori, čini mi se, u vreme kad je on bio u tom manastiru. Ali šta se to znači? Spasao je jednu osobu, to je sad ona fora, kao spasao jednu osobu, spasao si ceo svet. Pa ne, zar to potire sve ono što je posle toga uradio? Pa to ti isto ko priča sa Milanom Nedićem. Kao, on je spasao toliko Srba, kao ovo, on i tako dalje. Iz odeljenja mog očuha, treće Beogradske gimnazije, tada, znači on je bio 42. on je bio sedmi razred, treći razred gimnazije, znači sedmi razred savješnjenja, iz njegovog razreda je na Starom sajmištu streljano 13 Jevreja 13-godišnjaka. Da, da. Iz njegovog odeljenja 13-oro. Šta se, znači spiskovi koje je taj Milan Nedić i njegova služba, koji su dali da... Kažu, evo, to su Jevreji, vodite ih na streljanje. Inače, u Beogradu je vrlo onako, da kažem, vrlo precizno su Jevreji izdvajani iz opšte populacije i slati su na sajmište. Postoji taj govor. Nekim čudom. Taj govor, taj obraćanje Radeta Konstantinovića Boriću Osiću
u Reksu 97. pošto je Bora Ćosić 91. ovaj, pobegao ono, od rata i od svega, ovaj, gde on nabraja imena svih tih njegovih drugara iz, iz udeljenja ovaj, koji su, koji su streljeni. Sa čemu mi pričamo? Sad kao spasu jevrijsku devojčicu. Ma daj, molim. Mislim. Ali odlutali smo sad potpuno, potpuno teme. Znači, opet je kao poenta, poenta je to da niko od nas nije sad to da će se vidjeti da, da, da zabranjuje, da ubija, da kolje. Da zatvara crkve, ja znam, da govori sve što je biti gusto. Jaša Popova i tako dalje. Ali mislim, samo, samo je poenta u čak tome... Čak i antiteiste, imaš antiteiste i antiteiste. I, ono što smo pre neki dan pričali kada sam ja rekao da sam ja sekularni antiteista. Znači, ja sam apsolutno protiv religije, ja sam apsolutno protiv širenja religije i sve to, ali isto tako sam apsolutno protiv pušenja, apsolutno sam protiv alkohola, recimo. Pa ih ne bi progonio. Znači, protiv mnogih stvari sam, ali to ne znači da ću ja da idem sada da udaram ljude po cigarama, da im ispada iz usta, da kažem, da. Normalno da ti to puši ili da ih bijem zato što puše. Zato ili da im zabranje, uopšte uvodim zakone kojima se zabranjuje da se puši. Zato postoje zakonski okvir, znači, ono... zato, ne znam, recimo, eto, na zapadu pušači imaju u kafićima one, one svoje kabine u koje se nabiju ti pušači da, da ne dime drugima. Ne, ali ne bih donosio zakon da se zabrani pušenje, ne bih donosio, da, apsolutno, ne bih donosio da se zabrani alkohol, ne, na, ništa tako ne bih ni, ni zabranjivao religiju. Moja borba protiv tih stvari se svodi na obrazovanje i na ukazivanje štetnosti tih stvari, jeste, a ne ali, na zabranjivanje. Jeste, ali, to što sam ali protiv zabranjivanje, nečega... zabranjivanje ima svoju svrhu ako se zabrani na određeno mesto. Znači, to je zabrana, ograničavanje. To, jeste, to je ograničavanje. Jeste. Zabrana održavanja veronauke, ne znam, deci u vrtiću ili deci, deci u školi, zato što kao što je, kao što je i zabranja, zabrana vođenja, da, no. Dobro, to, to, to nisam protiv toga, to je druga priča. Zabrana seksualnih aktivnosti u, u, znaš, ne, dođu, ne, u školi, ne, dođu da. Profesor i profesorka i, znaš, to su neke druge stvari. Pokazuju teoriju evolucije. Ali, kao što smo imali, jednostavno ljudi, pogotovo vernici, kad im se to priča, jednostavno to ne desete, imali smo na poukama onu raspravu, gde sam ja rekao da bih ja voleo da mogu nekako da kontrolišem roditelje, da ne indoktrinišu svoju decu u te religijske gluposti, ali sam svestan da ne mogu. A onda si ispao fašista, da, da. Onda sam ispao fašista, znaš, ti bi da ubijaš, ti bi da ovo djelamo. To mi se zanimljivo, to je ista, ista paralela, znači samo da, da, da završem paralelu, to je ista paralela kao kad ja šetam ulicom, vidim neku veoma zgodnu devojku i pomislim kako bih volao da radim određene intimne radnje sa njom, ali sam svestan da ne mogu da je uhvatim na sred ulice i silujem, razumeš? A ne, ne, ti bi da siluješ. Mislim, to je takva budalaština, to što neko želi ili bi želeo da nešto uradi, ne znači da je... Da, da, pa što se obuklo tako na sama provocija. Da, to je drugo. Se obuču šatom. E, to, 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 to nevjerojatno frljenje, frljenje tim nekim pojmama, znači, čim se ne slažeš, onda si fašista. Naravno. Znači, nema veze što 99,99% njih nema pojma šta je fašizam uopšte, ali neslaganje u tom nekom mišljenju, fašizam. Da, da, što je vrlo zanimljivo, može da se gleda malo ironično, sa druge strane, kad pogledamo ti ljude koji su bili njihovi sveci kad pogledamo to. Njihovo blisko sa fašizmom, misliš? Da, da. Dobro, to ima to da fašisti često optužuju antifašiste da su fašisti zbog svog fašizma. Da, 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 da. To je otprilike to, mislim. Ako se neko ne slaže sa mnom, ja ću uvek ući u, u debatu sa njim. I uvek ću braniti svoje mišljenje argumentima. Neću braniti svoje mišljenje tako što ću reći, e, vidi sad svi ovde mi mislimo tako i ti ima da se složiš sa nama, jer ako se ne složiš sa batinu, nama, ili ćeš dobit ćeš batine. Argument batino, mislim. Ad baculum. Strana, strana 30. Ali vi ateisti mrzite vernike. Evo, to, to je čudesna rečenica. Pre svega mrzimo Boga. Znači, to je vrlo intiman, intiman odnos. Kao želimo i... da budemo kao Bog. Mi znamo da Bog postoji, ali se bunimo protiv njega, jer želimo da grešimo. Da, da, da. Ateisti su stvari oni koji veruju da, da, da Bog ne postoji. Da, da. To. Da, to je isto predivno. Međutim, sve to kako je danas u Srbiji, ostaje veliko, veliko pitanje šta će biti za 10, 15, 20, 50 godina. Znači, svet se jednostavno menja. I kada se pogleda taj zapad, eto, meni je recimo Italija bila prilično drastičan primjer toga da može kroz zakon da prođe nešto što je elementarna civilizacijska tekovina, da se plaća porez, mislim, to je bitno za državu, znači od tog poreza ide u zdravstvo, ide u školstvo, ide ovo, ide ono. Da li je to pitanje obrazovanja naroda ili je to pitanje ujedno vezano i za to u smislu obrazovanja političara koji su sposobni da razmišljaju na duge stvari. Pa ne znam, ne znam. Mi ovde nemamo političare koji razmišljaju o preksutra. Oni razmišljaju, ni o sutra ne razmišljaju. A za to je kriva korupcija. Oni razmišljaju o danas. Niko drugi neće da uđe u celu priču politike zbog korupcije. Koliko političara ima svoju decu u Srbiji? Ali recimo, Italija je baš primer jednog, da kažem, politički korumpiranog. Da, da, da. Dobro, da, da, dobro, oni menjaju ko čarate. Za 60 godina, mislim da su promenili 160 vlade ili tako nešto. Mm. I da se kod njih desi takav jedan,
da kažem, civilizacijski iskorak, meni to bilo prilično čudno, ja sam mislio da će oni ostati jedan od bastiona, da kažem, tog nekog konzervativnog načina razmišljenja. Ali to pitam, da, zašto misliš da je tako? Ja pokušavam da, da znaš... Ne znam, nemam pravi odgovor na to pitanje. Mene je to onako, da kažem, malo sačekalo, onako zbunilo me, zato što sam očekivao da će se to pre desiti u nekim društvima koje su tradicionalno, ajde da kažem, sekularnija ili liberalnija u najmanju ruku. Znaš, meni je potpuno normalno da u da, Francuskoj koji živi taj civilni zakon već jako dugo da, to, da je Švedska to u redu. Švedska i Skandinavija, da ne pričamo, da, znači gde da, Norveška koja je de facto imala državnu religiju do pre godine i po dana. Švedska, ja mislim da i dan danas ima. Ne, a Švedska? Švedska ima, ja mislim da i dalje ne može da bude monarh niko ko nije protestant. Tako nešto, da. Eto, da, primer, da. A jedna je od najsekularnijih u svoju država u svetu, a ima tako neku antisekularnu... Što s jedne strane pokazuje i na određeni način koliko je monarhija marginalna u nekom smislu konačnog odlučivanja o stvarima koje su bitne za državu i koliko je ona samo pretekli neki simbol, odnosno rudiment koji će nestati verovatno vremenom, ili u Britaniji gde je monarh istovremeno i čelnik crkve, pa ipak imamo one autobuse koji prolaze gradom na kojima piše Bog verovatno ne postoji, živite lepo svoj život i tako dalje. Znači, i niko nije razlupavao te autobuse i tako nešto. Kod nas ne bi potrajali duže od jednog dana. Ne bi. Ne bi izašli. Ne bi izašli iz garaža depo, ne bi izašli zato što bi ih radnici ulupali na... Ne bi izašli, da. Pa da, to je, ja mislim, i srž problema. Čak nije ni u tom... U toj volji političara da zloupotrebljavaju veru, da na osnovu nje dobijaju glasove. Mislim da je problem u tome što ljudi ovde uopšte ne mogu da prihvate da neko ima drugačije mišljenje i da neko ima uopšte želju da ispituje njihovu veru i da uopšte govori javno o tome. Kad probate javno da govorite o ateizmu, odmah slede etikete, odmah slede isti kao oni najgori fanatici, ne znam ni ja. Ali to puno govori o njihovoj veri koja je u suštini nikakva. Znaš, ti imaš masu ljudi koji su do 90. bili... Komunisti, ubeđeni. Ma možda nisu bili ni komunisti, nisu bili ništa. Znaš, njih to nije uopšte zanimalo. Imaš jako nije glasne mainstream. Vernike, tačno, imaš jako glasne vernike danas čiji, ne znam, ono, roditelji su bili članovi komiteta ili bilo što, oni su odrastali u jednom potpuno, to nije bio ni komunizam, znači, ajde da kažem, u tom levičarskom sistemu su odrastali, ništa im nije smetalo i onda su naprasno otkrili religiju. Imaš, s druge strane, veliki broj ljudi koji su u ovom opštem siromašenju društva, emotivnu uteku pronašli u religiji, ali oni nisu toliko glasni u tom nekom smislu. To su ljudi koji intimno to negde doživljavaju i koji utehu pronalaze u tome da će neko otići u crkvu, zapaliti sveću i tako nešto. Ti ljudi nisu toliko opasni. Opasni su ovi koji su izgubili jednu ideološku matricu koju ih je držala i koji su pronašli drugu za koju su se uhvatili i koju sada siluju besomučno. To su ti raznorazne organizacije poput Dveri i šta ja znam, koji promovišu jedan ekstremno agresivan pristup koji barabar jednako kao i crkva pokušavaju da zađu ljudima i u krevet, i u intimne odnose, i u sve ostalo, koji dele lekcije o porodici i svem ostalom. Malo da, kako su oni samo, crkveni samo... buldog, mislim. To naravno, je naravno, svrha. to ide jedno. Problem su ljudi koji ne mogu da žive bez ideologije, koji su nesposobni da postoje bez ideologije, to je problem. Njima treba ta štaka. Da, ali onda imam problem koji je potpuno suprotan, koji je ono antipod cele ove priče, a to je da oni, na primjer, ti koji veruju teorije zavere i tako dalje, da oni optužuju, na primjer, nas, da mi nismo open-minded i da mi u stvari ne dajemo pravo na drugo mišljenje. Ali, kako kažem, istina je jedna. Mislim, znaš, ne može, znaš, ali istina u koju mi imamo poverenje da je neko dokazao, da, dakle, ne da verujemo u nju, nego imamo poverenje da je neko dokazao nečim je zasnovana na činjenicama, proverljivim činjenicama. Verska istina je zasnovana na veri, ni na čemu, i oni to tvrde da je istina, jasno to čak i... ona ne sme da se dovodi u pitanje dok ova naša mora, ne samo mora, da sme, nego mora da se jer dovodi sam prisustvovao, u pitanje. Ja sam prisustvovao u sceni kada je sadašnji Gavrilović, patrijarh, na jednom skupu na Romulijani pre nekoliko godina, kao u susret godišnjici Milanskog edikta, kada je on došao sa brojanicom u kojoj ima čuku, ono, to je bilo najveće, znaš, kada je mala čukica jedna, ovako u beloj brojanici, gde sam jako bio kokoa, a ja ispod u majici imam poljubiteljstvo. I gde je on kao pričao, kao, eto, mi smo ovde došli da pokažemo ljudima da se borimo za istinu, jer je to jedina istina, Isus je jedina istina, i čovjek je pomenuo reč istina jedno bar 50 puta. To je ono, ispiraj mozak, da, ispiraj ono, mozak. Kovi i tako dalje. A onda imamo ove koji kao traže drugo mišljenje za, ne znam, za vakcina, za antivakcinaši i tako dalje, ali to nije drugo mišljenje. To nije mišljenje. Drugo mišljenje to je isto kao kad bismo rekli, ti ne želiš da budeš open-minded, zašto ja mom detetu ne dajem da pije vodu? Da. A kao, pa kako možda mu ne daš da pije vodu?
ja imam pravo na svoje mišljenje. Da, to je jedna stvar, to ono, budite otvorenog mozga, ali ne toliko, budite otvorenog uma, ali ne toliko da vam mozak ispadne. Da vam mozak ispadne, pa bukvalno. E, kao, ko je dokazao ko za te vakcine? Pa imaš deklaraciju u toj kutiji vakcina, a to je farmakomafija. Dobro, farmakomafija, ne, pazi, farmakomafija, farmakomafija, realno, da se razumemo, u nekom obliku postoji. Ali ne na tom nivou, pa naravno, u smislu ekonomske farmakomafije. Pa ne, ali to nije, to, kako da kažem, to nije čak ni mafija, to je interesna grupa. To je ekonomija. Neko mora da proizvede te neke stvari. Taj neko mora da bude plaćen na nivou radnika, mora da bude plaćen. Pa mora neko da ti pro... Zašto ne daju besplatno te lekove? Pa zato što mora da bude plaćen i onaj koji to pravi. To je armija ljudi koji proizvodi sve te stvari. Neko ću ti kažem, na primjer, konkretno sad, ja sećam se, na primjer, ja sam imao problema sa alergijama. Mnogo bio jedan divan lek koji Hemofarm valjda proizvodio, Astemizan se zvao, pa koji je koštao 60 dinara 20 komada. I onda je naprasno nestao kad su odlučili da krenu da uvoze Claritin. To je tačno. Koji košta 10 komada, 200 dinara. To je farmakomafija. Yes, ali i taj Claritin i taj Astemizan su jednako, potpuno jednako dobri lekovi. I jedan i drugi. Da, to su skoro isti, samo je neka... Nešto negde. Promenjen ukus, otprilike. Da, otprilike, da. Evo, hoću kažem, eto, na tom nivou farmakomafija postoji. E sad, mi možemo da pričamo, na primjer, o tome da li su te vakcine koje dolaze kod nas, na primjer taj Pentaxim za bebe ili ne znam nešta, da li su one zaista jednako dobro ispitane kao neke koje se daju u Britaniji, na primjer. I to može da bude tema za razmišljanje. To da li Torlak, na primjer, koji valjda Torlak i dalje ispituje te vakcine kada pre nego što... Ja koliko znam, te vakcine dolaze od proizvođača zajedno sa atestom da su one već ispitane. Znači one ne dolaze da bi ih Torlak ispitivao, one dolaze već... Ono što Torlak proizvodi, oni moraju interno da ispituju, ali i ovo može, ja pretpostavljam da postoji slučaj uzora koji se analizira, da. Ja pretpostavljam da to dolazi iz Banča nekog velikog, da ne postoji sad ono jedna, kao što teoretičari zavere misle, kao ovo je gomila za Srbiju, to je škart. Da. E, ovo je gomila za Ameriku, to je prva klasa, znaš, nijemo, to je kao za Arije, kao za Arije ili za Milku, ono, da, kao. E, za te neke stvari postoje. Pa postoje, zato ti kažem, za to postoje, a za ovo... To je sad već ona teorija da smo mi, kako smo mi jako važni... Za Nutelu postoji, zna se da je na zapadu, ne znam, 14% lešnika. 13% lešnika. Ne, ali isto je, za Nutelu isto, za Linoladu, na primjer, u Hrvatskoj je 13% lešnika, a kod nas je 3. Eto. Ove, to sam ali to opet piše u deklaraciji, da. I to je proverljivo, znači te stvari koje su proverljive, oni dovode u pitanje, znaš, imaš deklaraciju, imaš sve, kaže, ali ja tome ne verujem, pa dobro, nosi pa proveri. Ne, da ga kažem, može... Da, to ne verujem, znači... ne verujem ono što može lako da se proveri, a ono što ne može da se proveri, to verujem. Ne, ali zato verujem da... Ne, ali to zato što nekome sad zvuči da je to nešto što ne valja, na primjer sad, pa kao ja u to ne verujem, pa to je isto kao kad kažeš da se parfem Mošus pravio testi sa mošusnog ovečeta. Priseći kao, parfem, ja u to ne verujem. Da. Mislim, neke stvari koje možda nama deluju nelogične zato što ne poznajemo dovoljno stvari su možda vrlo logične. Kao što kiselo mleko postane kiselo zato što ga bakterije naprave da budu kisele. Bakterije, pa zar nisu one loše? Da. Stvari u neznanju. Ne, one ne postoje, rekla slađa velko. Da. Stvari u neznanju, znaš. Ni virus. Ne. Ni bolest. Stvari u neznanju, kad ti ljudima objašnjaš da evolucija traje praktično 3,5 milijarde godina već. Znaš, i neko kaže, ali ja to ne vidim. Kako sad ti meni to pričaš, kao, sad ti ćeš meni da pričaš da smo mi nekada živjeli u okeanu, ne znam, mi smo imali rukice i nogice, nego smo, ne znam, imali peraje, ja to ne vidim. E, ajde, nateraj sada majmuna da postane čovek, znaš. To je... Mislim, mnogo lakše nateraj čovek da postane majmun, ali to je drugo. Kod toga se uvek setim onog vica, čuo sam da Korinč žive 150 godina pa sam kupio jedan da proverim, znači... Da. Mislim, kako planiraš da vidiš nešto što je... A čak i to je u redu, na nivou bakterija može da se vidi evolucija. Ali to nije... E, samo kada bi uključili mozak, ono element... To je promena. Pa virus gripa se svake godine menja, on mutira, znači on evoluira, prilagođava se... Ali dalje ostaje virus, nije postao žaba. Da, nije postao žaba ili makar čovek. Ali, znači, čak i na tom nivou to može da se prati, ali ne, oni hoće, kaže, pokaži mi kako majmun postaje čovjek. Pa nikako ne postaje, zato što čovjek i nije postao od majmuna, nego od zajedničkog predka, ali to je već više matematika. Da, onda kad ti kažeš, dobro, ali taj vaš bok koji se nigde ne pojavljuje, ništa ne radi, izgleda super kao da ne postoji uopšte, i onda kažu, ma ne, ti si u skogrut, ti ne razumeš, da, to je ono što je dubina, u stvari čak i postoji jedan jako lagan odgovor, pokaži mi u kom trenutku dete postaje odrasla osoba, ili pokaži mi u kom trenutku nastaje beba, u kom trenutku prestaje da bude zigot i postaje... A to ti ne vredi pitanje, zato što beba je od trenutka polnog odnosa, tako da... Znači, pokaži mi da iz jajne, oplođene jajne ćelije odmah nastaje čovjek. Pa ne nastaje, kad pogledaš... Bravo, to je dobro, to je baš dobro. U kom trenutku se to dešava? Pa ne dešava se, to je proces, isto kao što je bio proces evolucije, zato se i zove proces evolucije, to što je bilo
E, ja sam... Koji je to broj? Nijednog trenutka nije Homo erectus rodio, sad neću da lupam, koji god da je sledeći, nego je koji to bio to broj proces. Ćelija, koji je to broj ćelija u toj, u tom množenju ćelija koje razlikuje čoveka od onoga što je skupina ćelija? Da. Znači od 2, 4, 8, 16, koji je to broj koji je ono, jedna etapa pre, jedna etapa posle? Da, pa to je ono, kad bi znao od koje rakije se napijem, ja bi nju preskočio pa bi pio dalje. To. Koje čaše sam se napio, da. Pokaži mi je Tyrannosaurus Rex izrodio kokošku, pa nije, ali mislim... Da, postavili ste dobrih pitanja, mislim da će se sledeći put sin odbaviti time. Da, ovo je, da, javio nam se Irine. Da, u pauzi pregledanja kad će vendi da, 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 izgleda da ih nije zadovoljio, mislim. Da. Možda bi bilo dobro da se ponovo vratimo na sekularnost i da konstatujemo da u stvari ovde ogromna većina ljudi zaista ne zna šta to znači, ali kad smo već spomenuli političare, verujem da jedan dobar deo njih zna, ali namerno manipuliše sa tom činjenicom, naravno, zato što im i tekako odgovara da budu u sadejstvu sa crkvom, jer tako lakše dolaze do onih koji će sutra glasati za njih. Pa da, pa evo ti konkretno primjer. Nemoj dilemi, sveštenici znaju što je sekularnost. Ja ne prihvatam da mi neko kaže da ovi u Ustavnom sudu ne znaju šta je sekularnost. Isto kao što ne prihvatam da bi poverenica za ravnopravnost ne zna, da ni ona ne zna šta je sekularnost i da mi uporno na sve žalbe i prijave odgovara sa, ali to je pitanje sekularnosti. Znači, ne prihvatam da ona nije svesna proste činjenice da je sekularnost u osnovi antidiskriminacija. Poenta sekularnosti je da se ne događa diskriminacija. Kada se krši sekularnost, automatski je po defaultu to ujedno i diskriminacija. I ona koju je to posao, koja je poverenica za zaštitu, za diskriminaciju, meni uporno odgovara da to kao, znaš, ja i odnosno odbijam da prihvatim da oni to ne znaju. Konkretan primjer sa terena za ovo. Oni to znaju vrlo dobro, međutim tu postoji jedna stara taktika, a to je da se gurne lopta nekom drugom. Niko ništa neće da uradi, svi ćemo da se pravimo ludi, nalazit ćemo neka banalna opravdanja i niko neće zapravo ništa da uradi da suštinski promeni priču. I to je problem u celoj državi, isto kao i povjerenik za, ne, ovo nije za, ovo je bio povjerenica za zaštitu, diskriminaciju, a povjerenik za ravnopravnost se opoziva na neke stvari koje u zakonu za zaštitu ravnopravnosti ne postoje. Mm. I koji napiše, opušteno napiše u svom saopštenju da se slaže sa mnom, ali da odbija tužbu, znaš. Da, evo, zato što je Vlada rekao konkretno, konkretan primer. Ona linija 481 o kojoj smo pričali za sufinansiranje udruženja i gde smo, moje neko jedno drugo udruženje, tražili smo određeni iznos za godišnji program, jer sa tim iznosom bismo mogli da rešimo neki problem, zaista da rešimo problem u lokalnoj zajednici, i oni nam dodeljuju petinu tog iznosa. Ja odlazim besan kod zamenika gradonačelnika i kažem, ljudi, šta ja da radim sa tom petinom para? Mislim, to je sad kao da treba da naraniš, da napraviš slavu i da naraniš 50 ljudi i neko ti kaže, a evo ti 500 dinara i vrati mi kusur. Kad Isus mogao se... Da, mislim... Riba i hleb i... Ja nisam Isus. I ja odlazim kod njega besan i kažem, reko, čemu se ovde radi? Reko, kako vi očekujete da ja vama dam izveštaj kasnije za utrošeni taj novac ako ste mi dali petinu novca od onoga koliko je propisano program? Poljam da ste odbili, brate, sve. A reko, s druge strane, 11 miliona dinara ste dali crkvi. Nemoj, samo nemoj, molim. Znači, šta god da radiš, idi u novine, idi bilo gde, samo nemoj pominješ crkvu. Nemoj da pominješ crkvu nikako. Da. A pritom, pa i sad, zamenik gradonačelnika, SPS-ovac, predsednik komisije za odobravanje toga, takođe je SPS-ovac, stari komunist, ima 100 godina ima i tako dalje. I sad svi oni brane crkvu plaše, od mene. Se plaše od crkve. Se plaše, da. Kao nemoj, samo to nemoj. Znači, udri po nama, klješti nas po novinama, da, reci šta hoćeš, drži proteste, samo nemoj da pominješ tih 11. Zato što im ne treba uopšte da vladika pre sledeće izbore kaže, e, ovi su protiv crkve i protiv naroda, naši rondovi. Znamo zašto je uvedena veronauka, to se opet vraća na tu neku priču. Da, na kom političkom kompromisu. Uzmeti veronauke bio jedan jako lep... I to je problem, ne sme da se pravi kompromis, izvini. Oni, kad su objavili ovi iz UNICEF-a da su radili istraživanje kod nas, da 2/3 srednjoškolaca misli da je normalno prebiti nekog zato što je homoseksualac. Da. A onda smo slušali priče kako ljudi nisu moralni, kako im treba malo Božije mudrosti, tople Hristove reči. I tople reči Amfilohije Radovića i tako dalje. Da, i dobili smo ljudi... Da, najvažnije tog istog Amfilohije svojevremeno pretposlednjeg valjda Prajda, kada je ono drvo koje ne rađe u vatru se bacilo, ta ista poverenica ga je kaznila
u smislu da je izrečito naređeno bilo da se izvini javno, jer ako ne pada mi na pamet i nikom ništa. Da. A Petakov? Da. Da, da, da. Ali zato čovjek koji je uporedio ovaj, episkope sa jahačima Apokalipse, zbog poređenja sa Bajkom je bio kažnjen. Pa sam mislite sad da to, ja kažem. I to od strane sudije koji je rekao, mene ovo sada intimno verski vređa kao, i sad će budeš kažnjen. Da, da. Sudija kao pravoslavac. Što je skandal. Da, da. Nismo mi pobegli još iz srednjeg veka, ovde ljudi ne mogu da shvate. Slušaj, da država to... i pravosuđe posebno ne sme nikada neće, da bude... Slušaj, pre 150 godina i više knez Miloš je zabranio ubijanje veštice. Znači on je bio napredniji ovaj, od mnogih političara danas. A bio je nepismen čovek, ali je imao očigledno neke malo ovaj, jasnije nazore o tome treću, kako treba država da bude. Podeljeno. Da. Ovaj, da, pa kao i Ataturk. Ataturk, tako. Čovjek, pre 100 godina. Ja kažem, taj kult ličnosti u Turskoj sa njim je malo u odnosu na ono koliko bi trebalo da postoji s obzirom na sve ono što je uradio za tu jednu nerazvijenu tada zemlju, raspalu imperiju, poraženu na svaki način. Pritom, on kao vojskovođa je imao stvari koje su vrlo diskutabilne, ovaj, u smislu genocidne i tako dalje. Ove, ali kao državnik kasnije, je to pazi, to je 922. 923. Znači, pre skoro 100 godina. Turska je. Znači, kao ono, kraj Osmanlijske imperije i ti praviš jednu modernu državu gde tebi sad Erdoğan pokušava da regresira to što je ovaj radio pre 100 godina. Mislim, to je meni van pameti, ono, ne znam... Gde sačuvane su izjave tog čoveka ekstremno kritične prema islamu. Da, da. Gde ekstremno kritične prema Muhamedu, znači on je vrlo ličan u tom nekom smislu, gde on objašnjava da je taj čovjek zlo. Da? Da je taj čovjek zlo i da je čitav islam zapravo pokušaj nametanja razmišljanja jednog primitivnog čovjeka iz pustinje čitavim narodima. I da je za njega to potpuno nespojivo sa Turcima kao narodom koji su pre islama bili nešto. Znači, postojali su, njih nije etnički odredio islam uopšte. Čovjek koji, dakle, ekstremno... Turkički narod u centralnoj Aziji. Da, da, da. Ali čovjek koji je ekstremno anti-islamski raspoložen. I gde je politika države suštinski bila takva, nije bilo zabranjivano bilo kome da ispoveda veru, ali su imami i sve ostalo sklonjeni su iz svega vezanog za državu. Da, ukinut kalifat, ovo ono sve. Da, vraćeni su džamije. Da, i niko nikad nije... Tamo gde im je i mesto, mislim. Da, i niko nikad nikom nije zabranio bilo kakvo versko opredeljenje ili izražavanje, niti da... hođe pozivaju Allahu učestvovanih i tako dalje, do dan danas se radi. Nisu medrese rušene, žene su oslobođene, znači uveden je jedan, ok, zapadnjački sistem i oblačenja i pismo je promenjeno, sklonjeno je arapsko pismo, znači uvedena je turska varijanta latinice i sve ostalo, ali te njegove izjave koje su sačuvane, kada se to poredi sa ovim što danas Erdoğan i čitava ta ekipa, da kažem, novo islamista, šta oni rade u Turskoj, pa to je nespojivo. Gde su oni, naravno, to je uvek diskutabilno koliko je dobro dati vojsci previše moći u ruke, gde je Erdoğan mudro ustav promenio tako da je vojsci su sasečeni, da kažem, mehanizmi kojima je ona branila sekularizam, gde je Turska bila poznata i po nizu vojnih udara, gde kada god dođe do nekog odstupanja i kretanja ka islamističkom, cap vojni udar da se vratimo na sekularno društvo. Tako da, ne znam, to je zanimljivo, dok jedan deo sveta ide bukvalno ka nekom, ono da kažem, civilizacijskom napretku. Drugi ide nazad. Drugi ide nazad, čak to nije vezano i za neko bogatstvo. Mi imamo u Americi taj Bible Belt koji je katastrofa. Mislim, to je... U kome je najviše pornića... U pojedinim aspektima gori... To ne običnih, nego... U pojedinim aspektima gori od tog zilotizma koji se pojavljuje povremeno u Srbiji. Imamo to novo islamističko rađenje u Turskoj. Neki, bukvalno da kažem, sukob civilizacija koji tinja. Da, pa kad je pomenuo pornografiju, ovaj, taj divan ovaj moment, kaže, gde je neka lista izašla gde se kao najviše gledaju pornići? U Bible Beltu, da. Ne. Ne? Pakistan. Pa da, mislim u svetu, da sam mislio u Americi. Ne u Americi, sad. Pakistan, ne znam, Saudijska Arabija, na primjer, na jakom petom mestu i tako dalje. Ono šta će da rade drugo? I to mislim u Pakistanu gej pornografija, da je neko visoko mesto. Pa zato što su im napravili, potpuno su im oduzeli ovaj život. Šta ćemo onda, bežimo virtualno ili bežimo ona iza groba? Da. Koze su slonili. Vidim što ne znam, to mislim, nisam se mnogo bavio time. To, Saudijska Arabija, to šatori, čadori, ono.
Ove, da li one gajbi ono imaju to kao ne znam skupu garderobu i to se sređuju ili je to i gajbi zabranjeno ono kao da bude? Imaju pravo, imaju ispod, pravo. Ispod burke imaju znači pa da padneš u nesvest kakve, da, kakve da. Tangice crne. Kakvo, kakvo i koliko skupo i nakit i, i odeću i to da ali, ne veruš. Ali da ne veruš. Mislim da sam preko vremena to i napisao negde, negde na mreži, žene su te koji će doneti na kraju, mislim to je malo tužno za te, da ste silni muškarci, žene su te koji će na kraju slomiti kičmu islamu. Zato što im već puca film u veliko. Ono što se dešava u Iranu, gde žene namerno skidaju marame i slikaju se na društvenim mrežama, svesne da će biti kažnjavane i bivaju kažnjavane. A istovremeno na zapadu se muževi, i gde ih podržavaju muževi, sve više u tome, muževi, braća, očevi, sve ostalo. E, to je ono što će na kraju slomiti kičmu, da, kičmu tom islamu. Kako je Hičeš rekao, napredak dolazi kad se ženama da moć. Jednači, da im je dosta više. Na zapadu istovremeno imamo levicu koja organizuje svetski dan hidžaba. Da, se evropljanke lepo zato što njima, zato što je za njih to još uvek egzotika, zato što oni zamišljaju to je nešto interesantno, Šeherezada, jedna noć i budalaština i tako nešto. One to vide kao slobodu, dok kao ta žena, slobodu izbora. Kao. Dok ta žena u Iranu koja sada ima recimo 30 godina, ona se seća priči svoje majke koja se seća vremena pre islamske revolucije gde ona je bila slobodna žena. Gde ona je bila potpuno slobodna žena i gde sada više nije. I gde ona razmišlja, mislim, hteli oni to ili ne da, da zaustave, ne mogu da zaustave protok informacije u potpunoj meri. Znači, informacije prodiru nekako i zna se da se nešto dešava u svetu. Čak i u toj Severnoj Koreji ljudi nešto nekada saznaju. Pa i u tom Iranu ljudi nešto nekada saznaju. Mislim, postoje, oni čak imaju legalizovano neko ostrvo ovaj, u Persijskom zalivu gde je kao, kako bih rekao, free zona, gde ljudi mogu da odu za vikend. Da se napiju, se, da. Potpuno zapadnički da se ponašaju na duty free. Država je, ne učite kako se zove, ali da. Ne znam kako se zove. Da. Odvojena država. Odvojena država. Pa mislim kao odvojena država. Odvojena država, prelaze preko mosta, imaju most na kome kao granica. Iz Irana. Mislim, da, deo je Irana, Arabije, ne usjetim, ali ima deo je Irana, ali, ali to je kao duty free zona gde mogu da radi šta god hoće, ta, recimo odu na vikend ili tako nešto. Kao što radi u svojim kućama. To je već namazano, mislim, kako je, to je malo, to je već ono, to državno namazana... Ove, kao što se i u sobstvenim kućama oni se ponašaju potrebno. Ono, ventil na ekspres loncu. Otprilike. Da ne eksplodira. Bukvalno. Jest. Ali čak i uprkos tome, to počinje da puca. Ovo što kažeš, islamizam u Turskoj i ovaj praznoglavnost ovde, ovaj, da li je Kraus ili je Šerber, nebitno, mislim da je Kraus baš priča o tome. Napredak nauke, generalno, je prebrz za evolutivni razvoj dobro. Ljudi. I ljudi, nastaje sve veći i veći jaz između onoga što naučnici uopšte znaju, što otkrivaju i onoga što obični smrtnici razumeju ili mogu da razumeju i onda tu nastaje taj tako reći konflikt i traži se neki izlaz i nažalost izlaz traže u apsolutnim budalaštinama i glupostima iz bronzanog doba, razumeš, jer to mogu da razumeju, znači ti kad im kažeš čika Bog je uradio to i to, njima je to sve prihvatljivo. Znači, Bog, pa ja ti konkretno sam na malo nižem nivou upravo kad to. Kad mu kažeš dva kvantna partikla su u vezi kad ih razdvojiš i ako posmatraš levi, foton razbiješ na dva dela pa levi posmatraš ono što ti prvih dan poslao, pa on kao što je. Ja ti konkretna stvar na nižem nivou koja upravo to govori. Tebi je do pre, ajde sad da ne licitiram, ali do na primjer stotina godina, možda malo više, do pre 150 godina, je tebi čovek jedan ceo svoj život maltene proveo u jednoj vrsti ne sistema, nego u jednoj vrsti načina života, u smislu ako se leba mesio na taj način kad se rodio, maltene do smrti će biti isto. I praktično je cela jedna generacija živela na isti način skoro od rođenja do smrti. Pogotovo što je kraći životni vek bio i tako dalje. A mi sada imamo bukvalno po dekadama potpuno nove, fundamentalno nove načine života. Od ovoga što držim u ruci, pa preko kompjutera, znači već mi kad smo bili klinci, a slični smo godina, da. Mi smo potpuno drugačije imali dnevni režim života u odnosu na mog sina ili tvoje ćerke danas,
koji, na primjer, tablete i tako dalje, koji, oni su native users, kako se kaže na srpskom, ono, gde oni uzimaju to, ne zanima oni njih sad kako to radi i šta, ali oni znaju da ako povuku prstom da će tu da uključi igricu, da će da odigra, i oni to uče s neverovatnom lakoćom i brže nego što smo mi učili. Intuitivno, jer su oni s time rođaju se sa USB kablom. Mi smo, tako je, a mi smo bili rođeni sa 386 i mi smo znali šta je rođeni, da je. Rođeni, molim. Molim. A dobro. Ja kad se rodio, nije bilo ni Spektruma. Nije bilo ni Commodora, ničega. Ovej, dobro, pazi. Digitron. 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 Da, to je bio da, vrhunac nauke, pa kad napišeš boobs, onda je to. Da, da, da. Da, da, pa. vidi. ovej, ali hoću kažem, da eto, a samo ono, još jedna generacija pre nas je kao to bio telefon fiksni, pa mislim, sve se, pa televizija, pa automobili, radio, pa, na, pa avioni, hoću kažem da se u toku jednog životnog veka promeni nekoliko sistema koje jednostavno čovjek više ne može da... I sve brži, kad meni moj burazir, koji ima 12 godina, kad krene da mi priča o Minecraftu i tim nekim stvarima gde sam ja u varijanti, ne mogu ga pratiti. Da. Koji kao ono, imam kompjuter 25 godina i kao znam svašta i bavio se svašta i IT kompanija, ali kao ne mogu ga pratiti. A sad zamisli ti da sad nekom... A kao gamer sam i to? Nisam nikad. A ja, dobro, ja jesam. Ali e sad, ja, ove klinice da, sve više se slabije. Ali zamisli sada da te si dođeš nekome koji ima 70-80 godina i da mu kažeš, ej, ne znam, downloadi mi update za widget. Jel ti radi Vine? Da, evo, razumem. Kao, deda, jel ti radi Vine? Ti radi Vine. Pa kao, Viagra. Tako da hoću kažem da je to mnogo zeznato postavlja, da je mnogo ljudima lakše da onda pobegne u nešto što im je poznato, a u ovoj našoj priči je poznato to, čika boga, religija i tako dalje, i to je to. Eto, recimo primjer mog dede, koji je umro s 91 godinu pre dve godine, koji je bio prvoborac, ceo život, ono to, funkcioner u onom vremenu, sad će on neko ko gleda ovo će reći, aha, odatle potiče njegova mržnja prema Bogu. DBS sve ovo gleda. Da, odatle potiče njegova mržnja prema Bogu. Ovo snimke sa skrivenih kamera neće. Da, neće. Ove, i uglavnom on je cijel život, kažem, to bi ono potpuno, ono učito onim otkupima 4, 6, 7, 8, potpuno bi jedan onako rigidni komunista. I ovaj, doživeo te godine koje je doživeo i stalno to je bio antiteista u svakom smislu. I baba umre 3 meseca pre njega. I kad je baba umrla, on je rekao, kaže, sine, kaže, ja kad umrem, vi dovedite popa. Ja, znači, vilica do poda, bio sam fazonom, ko? Kaže, molim, preko cijel život ono ne razumijem. Kaže, znaš šta, ako postoji to nešto gore, a ja ne budem imao popa, ja ću da budem razdvojen od moje babe. Dajte i popa za svaki slučaj, pa ako toga nema ništa nikom, ako ima ja ću budem s babom. Paskalova opadica to. Gde sam ja šokiran bio, ja zovem tetku u Francusku koja je počela vrišti preko telefona, ne mogu da verujem, cijel život me malo tretira kao pa za ono, ne ovo, ne ono, i sad ovo hoće popa za sahranu, kao ne mogu da verujem. Stvarno umro posljednje mjeseca, stvarno je bio popa, to je bila sahrana za jedan kratki film, ono, gde je kao bio subnor sa ordenjem, tetka i ja koji ga pokrivamo SFRJ zastavom, pop koji kadi, a 50 metara odatle vašarište i traje vašar za malo gospojinu, hali gali, vate i patkicu, ono, ceo fazon, na 50 metara odatle. I da je to potpuno bilo ludilo i da, ono, jednostavno, on njemu je takav život bio vašar, tako da, tako bile sahrane. Ne mislim da se ovim polako možemo... Da smo sahranili tačno mislim, ovo pokazuje ono u što se društvo... Eto, možda još da kažem svaku po jednu rečenicu, na koji način, recimo, može da se doprinese sekularnosti ili šta da radimo da probudimo kod ljudi neki osjećaj za sekularno. Evo, s jedne strane, ono što je, ja mislim, najvažnije, to je da država počne da poštuje sopstvene zakone, odnosno sopstveni ustav i zakone, i da će to poslati onda, da kažem, neku jasniju poruku i da to što može da radi, da to radi kroz obrazovni sistem i kroz institucije tog sistema, da društvo bude zaista sekularno, ne zabranjujući nikome da intimno veruju šta god hoće ili da ispoveda svoju veru kako god hoće ili da ne ispoveda ništa ako to ne želi da radi, i da će se to jednostavno odraziti i na ljude. Znači, svako sujeveri ima svoju granicu, ta granica je uspostavljena obrazovnim sistemom i naprosto time da li država to sponzoriše ili ne sponzoriše. I da bi to bilo, čini mi se, na duge staze, to ne može da se desi preko noći, naravno, svaka šteta koja se napravi treba ti minimum duplo više vremena da tu štetu ispraviš. Dakle, šteta koja je ovde rađena, ajde možda ne punih 25 godina, nije odmah to krenulo tako, ali makar poslednjih ovih 15 godina sa tim potpunim uletom,
da kažem, ovaj, religiji, posebno SPC, u sve pore sistema, treba će puno vremena da se to ispravi, ali mora da se krene od nečega. Jednostavno mora da se krene od nečega. Znači, prvo da se poštuju ustavi i zakoni i da se malo pročiste te javne institucije i obrazovni sistem od štetnih uticaja. Ja bih malo samo to ono na nekom ličnijem nivou pojedinca, ono šta bi pojedinac svaki mogao da radi. Mislim da prvo ne treba da ga bude, da nikoga da bude sramota da priča o tim stvarima, niti da se stidi, niti da se plaši bilo čega, mislim, kao to su samo čiki u haljinama. Jednostavno treba svako da ne bude sramota da kaže da je ateista, ako je ateista, da ne bude sramota da upućuje na kršenje sekularnosti, da kaže da, taj pop je primio, je uzeo pare, ili taj pop nije hteo to da uradi, ili ne znam, ta eparhija, ili taj vladika i tako dalje, znači treba ono biti whistleblower, znači na ličnom intimnom nivou u svom okruženju jasno i glasno reći ja nisam za to, ja sam protiv toga, ja smatram da treba da postoji, ako postoji izbor slobode veroispovesti, da postoji sloboda od veroispovesti. Da, ja bih mogao da dodam na ličnom nivou da samo treba besumučno ponavljati stvari, objašnjavati ljudima i pričati im kako stvari zaista stoje. Možda se to čini na prvi pogled da nije baš mnogo efikasno, ali ako 100 puta ispričaš jednu priču i ako dvojica, trojica prihvate ono o čemu si pričao, pa nastave da šire dalje, to je opet nešto. Obrazovanje, pre svega, mora se obrazovati ovaj narod, jer ako to ne budemo uradili, ako država konačno ne raskrsti sa nekim glupostima, imat ćemo još veću poplavu sujeverja, još veću poplavu gluposti, koja će nas onda voditi još dublje u ambis, umjesto da nas čupaju iz njega. Ali da bi se to sve uradilo, da bi uopšte došlo do bilo kakvog pomaka u obrazovanju, mislim da mora da se slomi aura koju religija ima oko sebe, a to je ta aura da niko ne sme da govori o njoj, da niko ne sme da je kritikuje, da svi okreću glavu, da se svi prave ludi, da izbjegavaju problem i da neće uopšte da priznaju da bilo kakav problem postoji. Mora se definitivno raditi na tome da se ljudi prvo osveste, da shvate da je religija bilo kao bilo kakav drugi društveni fenomen, da nije iznad njega, da nije iznad bilo kakve kritike. I tek kada dođemo u tu situaciju da se formira jedna kritička masa ljudi koji umeju kritički da misle, može da dođe do nekih ozbiljnijih promjena u ravni obrazovanja, jer ovako imamo jedan začarani krug, imamo obrazovanje koje je loše, koje proizvodi nekvalitetne, potpuno sujeverne ljude, koji kasnije dolaze na funkcije i nastavljaju da održavaju taj sistem koji je i njih napravio takvim. Dakle, dok se to ne promeni, a može se promeniti samo tako što će se o tome govoriti i što će se ljudi edukovati, bit ćemo u velikom problemu, koji će stalno rasti, neće se rešiti samo od sebe. Već ste rekli sve što ja to kažem, tako da slažem se, ali opet ću, kao i uvek, biti najgori od sve dece i reći da ja mislim da je neophodno nepoštovanje. Da je neophodno da se pokaže aktivno i otvoreno nepoštovanje prema stvarima koje ne samo da ne zaslužuju poštovanje, nego i više nego zaslužuju i ismejavanje i prezir. Nazovimo ga vređanjem ako treba, ali pokazati, prezir je prava reč. Jer ljudi ne mogu da kažu ono što ti rekao da su ateisti ako ne znaju šta ta reč znači. Kad dođe neko i kaže ja ne verujem u Boga, ali nisam ateista, ti već imaš problem tu. Jer ta osoba je ateista, a ne zna da je ateista, zato što misli da reč ateista znači nešto drugo. Znači, neophodno je ponavljati... Ili skup nekih drugih dogmi, a nije. Da, ponavljati šta određene reči i stvari znače. Isto ovo što si ti rekao, znači, potrebno je obrazovanje, ali ko će da donese to obrazovanje? Treba država da poštuje zakone, ali to je već sekularnost. Razumeš? Znači, sve su to neke povezane stvari, neophodno je pokazati ljudima koliko mi možemo na ličnom nivou i ovako pokazati da kada ne poštuješ to što ti kažeš, to su samo čike u haljinama, to je malo i noćna mora za neku decu, ali pokazati da ninđe su smešne, da su oličenje budalaština i gluposti, da nisu nikakav autoritet ni za šta, osim za kako ispirati mozak, da ne znaju ništa više od bilo koga drugog, da nisu neko koga treba slepo poštovati, da su budale u nekim slučajima, neretko, i pokazati sa kim imaju posla, da se toga ne treba plašiti, da to ne treba poštovati. A to ne može da se pokaže ako se kao Degrasse i kao neki drugi
i u Srbiji i drugim mestima, ustručava i krije, i skriva se da si ti ateista, nego se kriješ iza neke nekog humanizma ili neke sekularnosti. To su sve stvari koje prate, ali bežanjem i skrivanjem ne sme da se, ne znam, uvredi Gavrilović, ili ne sme da se uvredi istinom. Ne smemo da bežimo od istine, bez obzira da li ta istina nekog vređa. Čak ako ga vređa, treba je aktivno još više govoriti. Znači, po meni je nepoštovanje osnov za napredak. Znači, kada, uzet ćemo malo primjer, ljudi ako su se plašili vampira, ti moraš da pokažeš da ne poštuješ vampire, da ih ismejavaš, da bi im pokazali da je to nešto smešno. Mislim, sad da ne širim priču, ali nepoštovanje je po meni osnov. Pre neki dan stiže mi poruka, privatna poruka od jednog od naših, da kažem, članova na Facebooku, gde on kaže, imam potrebu da ti se lično zahvalim, kaže, kad sam došao u grupu, bio sam na pola. Onako, i malo sam vernik, malo sam ateista, nisam baš 100% siguran, kaže, dočekao si me prilično strogo u toj nekoj diskusiji koju smo vodili, kaže, i nabacao si mi puno argumenata. Kaže, isprvo sam se uvredio, i onda sam mogao da izaberem, da li ću da se uvredim i da kažem da si loš zbog toga, ili da se uvredim, pa da kažem, a možda čovjek ipak u pravu pa da razmisli. Kaže, onda sam razmislio i u suštini proverio sam sve ono što si mi rekao. Kaže, prvo sam pomislio, kaže, zašto je on tako oštar prema meni, ja ne poznajem. A onda sam shvatio da je oštar prema meni baš zato što me uopšte ne poznaje i zato što nema ništa lično prema meni. Kaže, onda sam razmislio, uporedio sam sve te argumente, činjenice ono i shvatio sam da si upravo i kaže, onda sam ja shvatio da sam ja u stvari ateista, zato što ne verujem ni u šta od svega toga, ali mi je bila potrebna neka emotivna štaka. Kaže, imam potrebu da ti se zahvalim na tom. I meni je to prilično onako da kažem, značajno zato što to pokazuje i sve... Kao ona jevrijska devojčica Nikolaja. To. Zato što to ono pokazuje, kažu kao, mi smo, ne znam, agresivni smo na Facebooku, ovo ono. Nekada da, nekada ne, ali ako je i taj naš način opštenja praćen argumentima, to uvek daje priliku čoveku da razmisli o tome da li on možda nije u pravu. Ili neka ponudi kontrargumente kojima će oboriti ono što mu reče. Ogromna legija koju mi ne vidimo, to su tihi posmatrači. Da. To su oni koji se ne javljaju. Nama se najviše javljaju budale. Znači, oni koji su toliko ludi i glupi da ne mogu da se ni iskontrolišu, ni da promisle nečem, nego odmah skaču da napadaju nešto što ne razumiju, što se ne slaže sa njihovim dogmama i ispiranje mozga kojim su bili izloženi. A velika većina su tihi posmatrači koji se uopšte ne javljaju i koji samo čitaju i, tako reći, vagaju. Gledaju ono što si ti rekao, bez obzira da li je agresivno, nije agresivno, gledaju argument koji si iznio, gledaju šta su ovi... Da. I mi njih ne vidimo. To je ogromna većina. Mi ne znamo kakav uticaj to ima na njih dok se oni ne jave, a oni se opet ne javljaju. Tako pazi, da... to je 98-99% ljudi, tako realno gledano. Mi nemamo više od par desetina ljudi koji su konstantno aktivni, od skoro 7000 ljudi koji su u grupi. Znači 98-99% ljudi uopšte se ne uključuju. To je u grupi, ja pričam YouTube. Naravno, ali ajde kažem, grupa je tu i tamo pregledna zato što znamo sa koje količine ljudi koji su tu. Znači jedna ogromna većina ljudi samo posmatra. To. Samo posmatra. I oni su bitni. Oni su bitni. Bilo bi bitno, ne meni, zbog mene, nego njima, zbog njih, da se oni negdje izjasne. Možda su to ljudi koji se negdje izjasne, zaista. I možda nisu jednostavno neko ko voli da učestvuje u diskusijama. Možda i ne mogu. Za zapaljivanje su mi se javljali ljudi koji žive u sredinama gde ne smeju. Jeste, to je isto česta pojava. Gde im je ne samo muka klerofašizma u kom žive i klero-terora od strane porodice, braće, sestara, razumeš, svih živih, nego im je muka i od onih za koje znaju da su ateisti, a opet se ulizuju popovima i onda kad dođu kod mene na Facebook i kad vide kako ja lepo se ophodim prema popovima i svim tim prodavačima magle, onda su dobiju nadu, tako reći, dobiju nadu da nije sve. I to je ono što ja smatram neophodnim, to nepoštovanje koje ja pokazujem otvoreno i aktivno prema budalaštinama koje ne zaslužuju poštovanje, tim nekim ljudima koji su toliko pritisnuti daje nadu. I time bismo i završili. Što će reći, nade ima. Tako. Tombstone, the dead man. They abandoned their belief in the supernatural. Now you are asking me to sabotage that achievement, to send them back into the dark ages of superstition and ignorance and fear? No! I heard people pontificate and this is just a gimmick. Like I'm just rapping about it and I don't really live it. My question to you is, you stupid? You should really quit it, especially since my point of view don't have no money in it. I could just spit about the cause, the bitches and the money, and create an image that takes advantage of all these dummies, just to make them live vicariously to a fictitious phony life that never cared that it's me. That's really asinine. I wonder just what phony think they plan.